Ja, znaš ti, brate moj, da Mourinho 9 godina nije izgubio utakmicu kod kuće? To mi je bilo nešto poznato, nisam znao da je 9 godina. 9 godina od februara 2002. do februara 2011. 150 utakmica nije izgubio kod kuće. U svim takmičenjima? Svim takmičenjima. Dakle, sa Portom, sve. Da. Sa Portom, Interom, Chelsea-em i Real. I komu je došao glave? Sporting Gijón. Ja me zezaš. Dali su gol u 75. minutu i od tog trenutka Real je imao 13 šuteva do kraja i nisu dali gol. Sporting Gijón. Pa dobro, uvijek tako bude neka glupost na kraju desa. Ja se sećam tih, da prenesemo na ove prostore, kogod dobije tamo 70-ih i 80-ih, kogod dobio tih, a dešavalo se 4, 5, 6 sezona, kogod dobije Zvezdu u Beogradu ispadne iz Lige. Čelik, Iskra, Bugojno, ne znam koje još sad, ne mogu se sjetiti. Što to bude prokletstvo ili kazna neka? Kazna neka, ne. Dobio u Beogradu. Da. Pobede u Beogradu, znači ispadne iz Lige. Hajduk nije, Hajduk je dobio... Pričamo ovim manjim klubima, Hajduk ne, Hajduk je... A stalno je dobio. Da, jedno vreme sa Ivićem je stalno dobio. A kaže mi, imaš dres, znači, iznenađenje za me, Nottingham Forest. Malo mi je mali, ali ajde, da. Da, i malo je retro. Dobro. Sredina 90-ih, dakle, posle onih svih uspeha, naravno, kada su se vratili u Premier Ligu, bili kratko, bili treći i onda je počeo onaj užasan period i treća liga i sve ostalo, ali tebe sigurno, isto kao i mene, toliko puta pitaju, odnosno konstatuje, ti brate najviše za Arsenal, najviše za United, najviše za Liverpool, najviše za ove zone. Toliko nemam apsolutno ni jedan tim koji ne da volim, nego čak i ne simpatišem. I jedino je Nottingham Forest klub koji, ajde mogu da kažem, imam malo samo neku simpaticu prema njima, zato što ja kad sam rastao, malo sam mlađe tebe, ja kad sam rastao, i nije bilo, naravno, utakmica na DT, osim finala FA Kupa. Tako je. Neke priče o čuvenom, nekom strašnom Nottingham Forestu, koji je 2 puta bio prvak Evropa, jednom prvak Engleske, kako je to moguće uopšte. Tako da sam ja zapravo fudbal zavoleo uz taj neki Nottingham Forest i onda kasnije kad sam malo porastao i kad sam provalio tu priču o Brianu Clough-u i toj ludoj družini i da je to jedno od najvećih sportskih senzacija u istoriji sporta, Sad ću da ti ispričam 2 priče kad si se dotakao i Briana Clougha i svega toga. Prvo, nisam baš toliko stario tebe pa sam gledao fudbal s krpenjačama. Mislim i ja sam zakačio i tad sam bio kad su oni bili prvaci Evrope, otprilike u nekim godinama gde poznajem svet fudbala i tako dalje. Međutim, i dan danas kad me pitaš koje mi je omiljena, mislim omiljena, jedna od omiljenih utakmica, utakmica koju pamtim. Znači, imam ih dosta u karijeri koje sam, jel, i ti isto, ali nije mi, tad sam imao 14 godina. Utakmica, e sad, da li je to prva ili druga sezona kada je Nottingham Forest bio prvak Evrope? Mislim da je druga. Prva je bio Hamburg, a druga Malme. Ne, ovo je polufinale. A, dobro. Sa Kelnom. Aha. Nottingham Forest, Keln, 3-3. U Nottinghamu i dobio ih je Nottingham u revanšu u Kelnu 1-0. Ta utakmica 3-3 mislim da možda je nađeš na YouTube-u. Igrana po jezivom blatu. I Tony Woodcock i tako dalje i tako dalje. Znači, to je takva jedna utakmica. Ja s vremena na vreme, kad je se setim, pustim makar golove za toga. Ali to je nešto što to je bilo prenošeno, naravno, tad se prenosila uvek sportska sreda je bila i prenosila se s utakmice Evrokupova i to je gledano to bez dileme. I to je utakmica koja mi je ostala onako urezana u sećanju kao jedna od najinteresantnijih i zbog tih uslova, zbog tog blata, ali to je zaista bilo prštalo na sve strane. A druga priča, kad si se dotakao već Nottingham Foresta, ima jedna poluanegdota. Brian Clough, naravno, legenda kluba i tako dalje. Ti se sjećaš Martina O'Neill-a. Kako ne? Koji je bio posle trener Leicestera. On je osvojio te titule. Da. E, Martin O'Neill koji je kao igrač Nottingham Foresta bio 10 godina, mislim, da je igrao u Nottinghamu. I sad, u jednom trenutku ga Brian Clough, pošto je bio u lošoj formi, prebaci u drugi tim. I on je došao da se buni
zašto sam ja u drugom timu, i Brian Clough mu odgovara, zato što si suviše dobar za treći. Da, pa dobro, car. I to su neke stvari koje su pokazatelji bile zapravo kako je on imao ulogu u tom moćnom Nottingham Forestu. Ima nekoliko tih intervjua čuvenih, jedan njih je bio, pa dobro, možda nisam bio među najboljim trenerima, ali sam top 1. Top, da, tako. Dakle, ono što je bio Mourinho u tom smislu, ego, manijak, to je bio ovaj, sa tim što je Brian Clough, to je bilo neko drugo vreme. Drugo vreme. I ti kada pričaš o tim uslovima i tako dalje, to je nekad je, ima jedan, to pratim, istragamo profil, kada je fudbal bio bolji. Iskreno, mojih najomiljenih profila i stalno gledam to i daju te situacije, te golove. A Brian Clough je bio, ajde ti ovako, pošto smo ta garda, pa obožavamo da se evociramo ti stvari, ali mlađim ljubiteljima fudbala. Apsolutno moramo da preporučimo I Believe in Miracles, tako je. Dokumentarac, fantastičan sjajan. Dokumentarac to je, koji zapravo objašnjava celu tu priču od početka do kraja, kako je porezno. I prelazak iz Derby Countya i tako dalje. Sve. Kakav je to rivalitet bio zapravo, Derby, Nottingham Forest i sve ostalo. Da, a kad je Brian Clough umro, u Derbiju su plakali, dakle, svi su žalili, a ima i onaj igrani film koji se zove Damned United, sa Martinom Sheenom, ali on se bavi tim periodom kada je Brian Clough bio trener Leedsa, tih 44 dana. Mesec i po dana, da. Tako je, i to ludilo sa Don Revijem, taj animozitet. Zapravo ono što je jako interesantno, ta saradnja sa Peterom Taylorom, njegovim asistentom, koliko su oni bili zapravo ekipa, koliko je to u futbolu. To i još jedna stvar, baca odnos klubova u Midlandsu. Znači, dobro, Leeds i Yorkshire, ali generalno Nottingham Forest, Derby County, Leicester, Aston Villa, sve to, i Leeds je bio tu nekako gravitirao, iako je Yorkshire i taj rivalitet koji je napravljen, to je van, znači, pričamo van manchesterske, liverpoolske i londonske scene. Koliko je bio jak zapravo taj deo Engleske u tom fudbalskom smislu, pa jedno, dve, tri decenije sigurno. Da, ajde pre nego što krenemo na neke bolne priče sveže, vidio si da su Forestu sada skinuli 4 boda. Da. Ja i dalje ništa ne kapiram. U Evertonu su vratili se 10-6. Na 6. Tamo skinuli, tamo otprilike možeš da igraš, ko će da ispadne iz lige, bingo, ono, kao tombola. Ali, ajde, pričali smo o tome, kako je moguće da Englezi sebi to dozvoljavaju? A pazi što je najluđe. Forest će se žaliti. Pa će da mu vrate 15. maja. 5 dana po završetku prvenstva se donosi odluka. Da. Znači, sada ladno može da se desi da tabela nije konačna. Tako je. I da neko ispadne iz lige, ovi mu vrate, ovi neko drugi ispadne ili obrnuto. Mislim, napravili su potpuni haos u tome. I to, ono što smo već, evo, treći, četvrti put konstatujemo, da je to u nekoj drugoj zemlji, pa kažeš, dobro, to je očekivano. To u Engleskoj, sa tom tradicijom, sa tom organizacijom, sa tom strukturom lige, ozbiljnošću svim, da ti to tako sebi dozvoliš, jednostavno, ne znam. Nema logike. Napravili su, mislim da to utiče, jer to je, odmah gledaš i kažeš, prva asocijacija ti je neregularnost, je li tako? Da. I da ti dozvoliš sebi da jedan takav brend, znači, ne samo Premier Liga, nego engleski fudbal koji postoji 150 godina, znači da ti jednim takvim nepromišljenim birokratskim, to je birokratski potez, dovedeš u pitanje sve. Znači, legitimitet, brand, taj sam po sebi, tradiciju, ma sve. A plus, šta je sa City-em, Chelsea-em, šta je sa tim klubovima kojima, ajde sada kao navodno preti drakonska kazna, evo kao priča se da će da ih izbacu u drugu ligu i tako dalje, ali što si dozvolio to, što praviš to, plus Forest je čak i manje, zapravo napravio veći minus od Evertona, a kažem sa manje bodova, zato što je od početka imao sjajnu saradnju sa organima, kooperaciju i tako da, dakle, ti se lepo ponašaš i zbog toga si dobio manju kaznu. Znaš kako ja mislim? Ja mislim da tu i u Engleskoj, a i na evropskom nivou, da li je jasno definisan taj finansijski fair play ili su zaista dozvolili jedni i drugi negde nekakve rupe, rupice ili rupčage, pa da se tu svako provali, pa da se tu svako udene gde može, pa da vidi šta će da ga snađe. Mislim da nisu doneli jedan striktan
zakon, u smislu nema rupa, nema ovog, zna se šta, kako, ko sme, ko ne sme, šta, i da pre svega kazne budu unificirane, da budu jedinstvene. Nemoš ti da kazneš jedne sa 10, jedne sa 12, jedne sa 16 bodova, jedne sa 4. Lepo ponašanje, lepo ponašanje i manjate kazne. Da, kao ja sam dobar, ko zatvore? Slušajte na času, to javio sam se na vreme. Mislim da. Dobro, ajde, to su njihovi problemi, a mi imamo ove naše, malo moskovske od juče. Pa znaš kako, ja ne bih volao da ti i ja sada budemo na nivou ovih, pročitao sam odmah juče posle utakmice i danas, onih koji se javljaju, jesam ti ja rekao da će to da bude, mislim, to su sada neke stvari, znaš, ti i ja ipak imamo mnogo odgledanih utakmica u životu da bi mogli sad, da bismo sad jednostavno krenuli, svi pljuju s razlogom, da ne budem nesvaćen, ali, ili pogrešno shvaćen, ali mislim da, evo što ja mislim zapravo, da je teško bilo gledati, tu smo saglasni, je li tako? Ono je zaista bilo teško gledati. Da je uticalo ono isključenje i onaj penal na ostatak utakmice, mislim da se i tu podudaramo sa mišljenjima. Ono što bih ja teo da nije to odbrana, mislim, niti sam bilo kakav advokat, niti sam plaćen od Saveza. Ono što mogu da kažem, bolje sada da proba da menja, da proba tu formaciju sa četvoricom pozadi, nego da to isprobava na zvaničnim takmičarskim utakmicama. Pre ili kasnije sam znao da će podleći ovom pisanju zašto igramo sa tri štopera. Ja i dalje tvrdim da mi nemamo bekove da bi mogli da igramo... To svi znamo da nemamo bekove, naravno. I sad su ga primorali... A misliš da je to radio zbog medija i zbog... Ima, sasvim sam siguran da je jednim delom i zbog javnosti to uradio. On je odjednom izvukao Gajića koji, okej, ne kažem da ne treba da igra za reprezentaciju, igra solidu Moskve, ali ga nigde nije bilo. Mislim da je to bilo zbog Rusije samo i on. I zbog Rusije. Drugo, igrao bi mali Kosta Nedeljković, to sigurno znam da nije povređen. Povređen je pitanje kako se povredio. Aston Villa je rekla, možda ima malo upaljeno grlo, ne, dali smo silne pare, ne možeš da igraš. I to je glavni razlog zašto Kosta Nedeljkovića nema ga čak ni u, ja pitanje, gde se nalazi, to je sam selektor rekao. I on je bio rešenje da se igra, da se proba, da se napravi jedan bek koji će narednih 10-15 godina da igra, Bože zdravlje, u reprezentaciji. Levo još može se nađe nešto. Levo još nešto se nakrpi, desno je pakao od nesrećnog, od rukavine. Od rukavine. Mislim, nesrećnog po znacima navoda, naravno, dečko je pravi profesionalac i svaka mu čast, nego igrao je, morao je da igra i sa 35-6 godina, jer nije imao ko drugi da igra na tom mestu. I sada je Pixi napravio tu kao, hajde da probamo. Drugo, nisam ja siguran koliko je on uopšte ozbiljno shvatio ovu utakmicu, vidio si po sastavu, početnom sastavu i tako dalje, to je bilo. E sad, kad ti se dogodi tako nešto, možda, da je neka takmičarska utakmica, možda bi se oni zgusnuli, možda ne bi takve izmere pravio, možda bi, zna se, kad ti isključi odbrambeni igrač, vadiš napadača jednog ili ostaneš, 4-4-1 igrač, otprilike, to je neka, kako bih rekao, stvar, nisam selektor, nisam trener, samo, eto, malo pratim fudbal i tako dalje, i to sam očekivao. Ali, opet, s druge strane, ono što mene zabrinjavalo, ti ćeš mi sad reći svoje mišljenje, ono što mene zabrinjava, i juče me zabrinjavalo, i generalno me zabrinjava, je, i sad vraćamo se, recimo, na Žarka Lazetića, koji nam je pričao o tome kako su merenja, sećaš se poređenja, kad ti imaš utisak da su ovi sporiji, da su ovi manje trčali i tako dalje, mere zvanične pokazuju da to nije tako. Međutim, mene niko ne može da... Ne mogu da se otmem utisku da su
pre svega vezni igrači naši, daleko spori, daleko se sporije vraćaju kad krenu napred, što bi ovi rekli sada, kako se to zove, defanzivna tranzicija. Ali, znači, ne možeš da pokriješ sve to. Naprave Rusi 3-4 kontra iz 3-4 dodavanja, gde naši vezni igrači ne mogu to da stigne, da stignu, da se vrate, da zatvore. I naravno, kad imaš igrača manje, kad nemaš ni prave bekove i tako dalje, tu rupa imaš koliko hoćeš. Mislim da generalno gledano, ako misle nešto da prave, moraju sada već da krenu u uigravanje tima koji će igrati na Evropskom prvenstvu. I postoji još jedna stvar, da se ne zavaravamo. Imamo dva igrača koji su dali mnogo reprezentaciji, pre svega Mitrović, koji će opet davati golove, ja nemam problem s tim. Imamo i Sergeja Milinković-Savića koji je igrao neke utakmice na vrhunskom nivou, neke igrao ono, ali znamo njegov potencijal. Međutim, kad imaš dva igrača koji igraju, evo već 6 meseci, u Saudijskoj Arabiji, šta god mi sad pričali, super su prošli, lovo i tako, to nije isti fudbal. Znači, to nije isto igrati svake nedelje protiv, ne znam, da. Iako njih dvojica žmurečki, ono, mogu da se... Tako je, ali ti kad nemaš kontinuitet igranja protiv jakih timova. Treće, imao si Tadića koji je igrao prethodnih godina u Engleskoj i Holandiji. Kako god Holandija je bila, Ajax je bio super sa njim i tako dalje, on na jednu stranu biologija, znači već ima 30 i koliko, 6... Mislim da je 4 ili 5 sad, 6, ali dobro, da. 5-6 godina. I igra on još uvek, on je ono što igra celu karijeru, igra i sada, ali nama treba jedan red iza Tadića koji će da bude neprobojan. I bojim se da a pritom da ume da bude i polukreativan. I bojim se da selektor još uvijek nije uspeo da nađe koje su to dvojice ili trojice igrača koje tu igraju iza. Da. Ne znam, boli 4-0, ali opet boli bolje da je 4-0. Ne mora to ništa znači, mi smo te Ruse dobili pre 2 godine 5-0, pa ništa nismo pretjerano mnogo dobili od toga, kao što mislim da nećemo ništa pretjerano izgubiti, što smo izgubili 4-0, vidjet ćemo kako će to funkcioniše sad na Kipru i one dve, rekao bih, bitne utakmice kada će se već iskristalisati ko ide na Evropsko prvenstvo, to će biti tamo pred Evropsko sa Austrijom i sa Švedskom. Znaš šta, prvo moram da ti kažem, taj crveni karton od meni, ja to i dalje ne razumem. Ja kapiram da ti kad igraš da je to puls na ne znam koliko, da je krv, da je jedno gore, ali da ti kao zadnji igrač rukama hvataš ovih ispred tebe, ja ne znam. Ja to ne mogu da ukapiram kako je moguće da je ti dalje kao profi futboler to sebi dozvoljavaš. Upropastiš sve na taj način jer, mislim, ova utakmica jeste shvaćena kao uigravanje, tako. Znači, upropastiš sve, selektor više ne može ništa tu da radi u nekom taktičkom smislu, osim to što si rekao, ili sad da se zajebava, ili da proba da igra kao na rezultat, ali ajde, kao ako je već tako, ajmo ovo. Ali ja mislim da je jedina dobra stvar u svemu ovome je da je sada video na koga ne može da računa. Pa ja mislim. I da sada lepo može da precrta neka imena i da je to na neki način čak sada i, ajde da kažemo, olakšavajuća okolnost, jer se prosto zaista videlo da neko ne može da igra za ovu reprezentaciju u ovom trenutku. A to što kažeš, to sporo, vraćanje i tako dalje, pa oni juče nisu ni trčali. Ono nije bilo žara, nije bilo borbe, nije bilo ničega juče. A to meni zaista nije jasno. Znači, nije mi jasno, ajde, nije bila takmičarska utakmica, pa će neko reći, ajde, kao, shvatili su to, kao, pa da, ono, da zakažeš trening, zatvoren trening i ne igraš. Pazi, neću... Znaš, ti si otišao, uzeli smo pare kao savez, uzeli lovu, pa smo igrali, znaš, ali zar je to cena blamaže? Mislim, apsolutno se slažem, naravno, zato što ti, sve je bitno, svaka utakmica je bitna. Sve što radi, što je pojačavanje imidža. Ti na onoj listi FIFA-inoj i UEFA-inoj na kojoj... I to, i samopouzdanje koje sebi ubeđuješ. Presudno za neki žreb, ćeš da padneš zato što gubiš prijateljske utakmice, tako eto. Tako da, mi ne pljujemo po defaultu. Ja zaista, kada neko izgubi, a ostavi srce na terenu, kažem, dobro, dao sam sve od sebe. To što mi možda očekujemo previše, to je druga stvar. To što mi se stalno ložimo da ćemo uraditi nešto, a ne možemo, to je druga stvar. Ali bar hoću da vidim da ti koji su dole na terenu izginu. E, to juče nije viđeno. Upravo to. I to nam upravo daje pravo
da mi konstatujemo i da dajemo neke negativne komentare. Apsolutno, imam i moralno i profesionalno problem. Moralno, pre svega, sam veliki navijač, znači sam veliki navijač reprezentacije. Znači, i pratio sam je, i profesionalno radio i tako dalje. Navio sam i za SFRJ, i SRJ, i SCG, i Srbiju. Kraljevinu Jugoslavije nisi. Tad nisam, tad sam bio mali. Da. Ja sam rođen u SFRJ, malo mi falo budem rođen u FNRJ, ne vidim za njih. To ti kažem. Ali dobro. Znači, imaš taj, imam taj neki odnos prema reprezentaciji. Šta god mi u ovoj nesrećnoj državi pričali je kao koga briga reprezentacija. Ma de, ne mogu da ne navijam. Ne mogu da se ne ložim. Ne mogu da se ne ložim i uvek ću biti taj neki optimista. Jurliko sam tamo ko magarac kad je Mitrović dao gol i tako dalje. Znači, i nije mi prvi put, ali ne mogu da, ovo što ti kažeš, ne mogu, juče sam gledao onako, i nije mi jasno, znaš, kako je moguće da od prvog minuta odeš utisak da te boli uvo što si tamo. To ne kapira, eto, samo to ne kapira. Inače, ove stvari, fudbalske znanje i tako dalje, limitiranost neka u nekim situacijama, bože moj, nemamo bekove, nema, zašto nemamo bekove, to zaista nemam pojma. Mi na ovom turniru prijateljstva na Zlatiboru, što idemo, gledamo i radimo, znaš kako klinci ono piče po bokovima, kako ubacuju, kako se trešetuju, gde to nestane? Šta se dešava tu? Da su to treneri krivi ovde, ali pazi, to su igrači, sad pričamo o reprezentaciji, to su igrači koji igraju u inostranstvu, znači nisu ovde. Da, da. Nešto se desi. Dobro, u svakom slučaju, mislim da ni ovakve utakmice, ajde sad igramo na Kipru za nekoliko dana. Mislim, opet, nisu to prave provere. Sjeti se šta je bilo pre, s kim su igrali pre Katara? Sa Bahreinom smo odigrali jedinu prijateljsku utakmicu. Da. Ne možeš da igraš tako, mislim, imaš dva sistema. Uigravaš utakmice protiv timova koji su slični rivalima u grupi. E, što su recimo uradili, izvini, Englezi će igrati protiv Bosne, Italijani će igrati protiv Bosne i Hercegovine zato što bi oni glumili Srbiju ili Hrvatsku. Tako je. Tako je. I to ima rezona. I znači imaš taj sistem ili imaš sistem kao što su Nemci godinama, naročito kada su osvajali, mislim da su malo i odustali od te prakse, ali kada su osvajali one titule tamo svetske, evropske i tako dalje, 80-ih, 90-ih, 70-ih i tako dalje, oni su poslednju prijateljsku utakmicu protiv, mislim, pred veliko takmičenje, imali protiv potpunih outsidera, znači nekih kome će daju 8, 9, 10, 11 golova, i taj mentalitet njihov koji je poznat već kakav je, još se dignu onako i oni puni onako samopouzdanja ulaze u turnir. I to su imali, čak jednom Udo Latek ili ne znam koji Ljub Derval, neko od tih starih bivših trenera, objašnjavao, to su radili redovno. To je psihologija, da. To je psihologija. Trpaj dok može da se trpa. I to je, isto po mom mišljenju, apsolutno legitimno, apsolutno ima smisla. Kao što i ovo ima smisla da ti kao selektor imaš prijateljske sad, umjesto da imaš, ajde, okej, ti imaš Dansku, igraćeš sa Švedskom. I to je okej. Okej, i Austrija, jaka reprezentacija. Austrija, Slovenija, okej, može i to tako da se gleda. Ajde, to je bar sada nešto će biti okej. Engleza niko nemaš ti glumi, to je u redu, ali postoji tu još jedna stvar. Savez je uzeo 4 prijateljske utakmice, sve 4 u inostranstvu. Nijednu nisu predvideli da se igraju. Znaš zašto? Pa zato što bi bilo 500 ljudi. Tako je. A da opet igraju, ne znam, imali bi oni u Leskovcu ili... Pa bilo bi 1000 u Leskovcu. Bilo bi 10.000, nije bitno, ali... Znaš, došli smo do toga od jedne euforije pre 10 godina, kada je pokojni Radomir Antić napravio uspeh i kada je selektirao jednu reprezentaciju koja, eto, opet nije imala dovoljno ni sreće, rekao bih. Ali igrala lep futbol. Bar tu im kvalifikacija, igrala fantastično lep futbol i kad su bili puni stadioni i kada je te neki kult vraćen, nakon toga se sve to ponovo izgubilo i ti sada dođeš u situaciju da imaš, ne znam, neku i to one kazne i tako dalje, da nije one dečice koje dođu pa navijaju punog srca, ti ne bi imao nikakvu
podršku, ni fizičku, nikakvu podršku na stadionu. Dobar, ajde, dali smo im, vidjet ćemo. Ostajemo, kad se pomenuo malo pre Bosnu i Hercegovinu, e, to je nešto gore što... Kako izgubiš Iliće? To je nešto gore od Srbije. Znači, u fudbalskom smislu, juče sam gledao i nisam mogao da verujem kolika taktička nezrelost u poslednjih 15-20 minuta. Znači, oni su vodili 1-0 na pravdi Bogare, da budemo... Dobro, bez šanse praktično bez šanse, su dali su gol. Ti imaš 15 minuta do kraja da... Sačuvaš i... Mišliš da je Sava tu pogrešio? Ne bih nikog etiketirao ni Savu. Mislim da su pre svega igrači bili potpuno dekoncentrisani na nekim situacijama da Ukrajina iz takvog stanja gde gubi 1-0, gde već polako panika treba da... I ništa ne igraju, ništa ne mogu ništa da uradi. Oni im naprave 4-5 puta iz 3-4 dodavanja dođu do gola. Znači, nije to u 15. minutu, to je u 78. 80. nekom ili 90. minutu preokreću rezultat. Ima i onda teorija da Ukrajina mora da ide na evropsko prvenstvo. Vidi kao što mora pobedi na pesmi Eurovizije. Tako je. Mislim, ali dobro, to je lakše malo. To se već sredi. Mene to više nervira. Mene to više nervira. Ovo već nekako... Jesi nekad slušao neku ukrajinsku rock grupu ili nešto? Mislim, naravno. Mislim, šta sad ono kao svake godine Ukrajina pobedi na pesmi Eurovizije. Eto ti to sa futbolom mislim. Mora da ide. E, vidjet ćemo sad, ima se i žreb namešta uvek. Mada ovo sa Bosnom i Hercegovinom u gostima... Sad sa Islandom igraju. Igraju sa Islandom, domaćini su pitanje da će... Izgleda na Bay Areni da će da igraju u Leverkusenu, tako da... Pa, znaš kako, mislim, Ukrajina ima fudbalsku tradiciju. Ne možemo sad da kažemo da Ukrajina ne zaslužuje da bude u 24 evropske reprezentacije. I po kvalitetu i po svemu tome. Sad došli su u tu situaciju. Ali si u pravu da ih guraju... Dobro, pazi, sad mislim, ok, to je samo sada ono teorija, ali mislim, juče videlo se da, mislim, nije tu bilo nikakve pomoći sudija, niti samo prosto, eto... Sama je Bosna i Hercegovina kriva. Sami su krivi, jeste. I ovi su iz dve šanse dali dva gola. Tako je, ali to je zaprepašćujuće meni, za mene bar bilo, kako su tako lako u tom periodu utakmice, znači to je već kad se lomi, kad se... Mislim da je to balkanski mentalitet. Balkanski mentalitet, slažem se s tom, apsolutno. I on je dobikva. Šta bi sa čovekom da igra tako sezonu i u Gironi, kako je odigrao. Ja sam radio neku njegovu utakmicu, njegovu Dnjepar, u kvalifikacijama nekim sam radio. Rekao, ovo drvo, šta od ovoga može da bude? Ništa nije radio, neke šanse si ne promašivao, eto čovek napravi karijer. Dobro. To samo govori da nisam dobar scout. Moguće, ali ima i ona druga, znaš, desi se taj, ono, znaš, ono, ima si ono, opet se vraćam na muziku, one hit wonder, znaš, ono, imaš milion u svim epohama. Makarena. Ma i dalje, to je snimio ništa više i to je veliki hit, znaš, eto to. Znači, možda bude jedna sezona, ono, plesala si jedno leto, znaš kako to je. Da. Pomenuo si Tadića i to, Engleska, Holandija i ovo sada Turska. A ti gledaš što se dešava u Turskoj, koliko su oni poludili? Da li, vidiš, ušla je velika lova u fudbal, Galata i Fener imaju opasne timove i kokaju se tamo za naravno prvo mesto. I vidiš, imaš skandale kakvih nikad nije bilo. Uđu, tuku sudije, uđu navijači, napadno igrače. Jer to ono kada nekome daš, znaš, prosto daš mu pare, a on nema ni neku kulturu, ni tradiciju. Mislim da je to davno. Mislim, ti znaš ta evolucija turskog fudbala. Reću ti, recimo, pre, koliko je to, 35 godina Zvezda je igrala kup UEFA. One godine kad je ispala od Kelna, znači to je pred Bari, godinu i po dana pre Barija. To sam gledao u Vojsci. E, Zvezda je, ako se sećaš, u prvom kolu kupa UEFA, gde je Zvezda povlašćena, igrala protiv Galata Saraja, koji je bio kesa. Pa je u drugom kolu igrala protiv Žalgirisa, kao predstavnika Sovjetskog saveza, Litvanskog, ali Žalgiris sad bi igrao Sovjetskog saveza, drugo kolo, znači teži je Žalgiris protivnik od Galata Saraja.
Pa je onda došlo Kelni i tako da. E, to, znači, turski futbol je bio, bez obzira na sve to, i oni su tamo imali ulaganje, branili su, tada je Simović branio za Galatasaraj, bilo je mnogo naših igrača koji su odlazili prekazi, nemam pojma ko se ne igrao tamo, uzimali su solidnu lovu. Ljukovčan je branio. Ljukovčan i tako, beže nešto kroz prozor, ako se sećam i tako dalje. E, to bi mogli da ga da pričam. I ovaj, znači, svega je tu bilo, a bila je još jedna stvar. Ne znam koliko se ti sećaš, ali 100% se sećaš. Jezda nisi ono Jurio Krpenjaču ko ja, ali yes, tu si njega. E, Turci dođu na stadion dan pre. Sećaš ti toga? Ne. Znači, oni dođu, utakmica igra u sredu u 16, oni dođu utorak u 18 i na stadionu noće. Znači, to je bilo 100% redovna pojava. Da, dobro, ludi su, mislim, vole fudbal, sve stoji. Ovi, i oni Grci imaju tu strast prema ovi, samo što eto, vidiš, ti Grci bili prvaci Evrope u fudbalu. Jesu. I Galatasaraj uzeo evropski trofej jesu, kada je počela jeste, Kenta da ulazi i sve stoji. Ali hoću da kažem... Igrač, ono, kao iz ono Harry Pottera, čovjek Harry Pottera, onaj... Čovjek čije ime se ne spominje. Znaš, e, to imaš u istoriji sad Galatasaraj i turskog futbola, znači Hakan Şükür koji ne sme se spomene. E, on je taj trofej donao. Da, jedno ga vozi taksi. Vozi taksi. Uber, stari Uber, da. I u Turskoj, kad su bili treći na svetu, i 2002. To je jednim delom on zaslužen. Ti će se baviš u politikom u autokratiji, ono, tog tipa. Hoću samo da kažem, imam jedan ružni izraz, neću njega, ali ono, vuk dlaku meni, ali ću nikad, dakle, ne vredi, to je tako kod njih i prepune skandala i... Samo ću ti reći, ne znam koliko se sećaš, nije to davno bilo, pre par meseci, mali osvrt na to, odnosno, prelazimo za trenutak na košarku, Dušan Alimpijević, trener, koji je bio u Bursi, i koji je prešao u Bešiktaš i opet pravi dobre rezultate sa Bešiktašom. Igro je sa Bešiktašem protiv Burse. Teli su da ga bio, došao u znači... A bukvalno je bio heroj tamo. Bukvalno heroj tamo dovi do finala Evrokupa, da. I eto, to je taj mentalitet, znači, to je, kako bih rekao, evo, to što su radili sad Fenerbahčeu i Tadiću i Livakoviću. Viš, Osaj Samuel koji je krenuo da nabada onog, jedno sutradan mu je svano mural. Da. U toj pozi kako nabada navijač. Da. Cirkus. Ali dobro. Da, mislim, to su neke stvari. Ali to što ti kažeš, ušla je lova velika, a pritom mi tu Tursku ligu, jel, smo i malo i komentarisali i tako dalje, ali ja nisam stekao utisak da je taj, bez obzira na sva ta imena koje su tu i dođe i igro je prošle godine iz onaj mali što sad u Italijan talent, ovaj, Zaniolo, kako se znači, bilo je tu, Zanolo, da. Da, bilo tu svakakvih zvezda, nekih vremešnih, Džeko Tadić i tako dalje, ali još uvek majstora, a imaš i ovih nekih koji su tu pa odskoj, pa je ovaj što otišao u Bayern. Pa i Kardije, brate. Otišao Boje, ovaj Francus, otišao desni bek i Galate, otišao u Bayern. I Kardi. I igra levog beka u Bayern. Igra levog, mislim, ajde, to su nekada. Ali, znači, ti imaš neke igrače koji su to, međutim, ja nisam stekao utisak da je to nekakav ekstremni pomak, da je to neki sad kvalitet koji ti gledaš u ostalom, gledaš i njihove rezultate u Evrokupovima, pa nije to baš... Pa dobro, Fener je sad ušao u Ligu konferencije, pa ovo, jeste, u završnicu i verovatno će da... Zvezda ga je pobedila na pripremama, mislim, on, Zvezda koja posle nije pobedila nikog u Evropi. Da, znači, dobro, ne znam, nije mi to... cena i kvalitet mi nisu u nekom jednaki paritetu, da. Ne znam, ovako malo kada nema tih dešavanja klupskih, kad su reprezentacije, obično ljudi pate. Pa pate, ali nije bilo nezanimljivo. Nije, da. Generalno, meni je Liga nacije dobra ideja da smenite prijateljske utakmice, kad su kvalifikacije opet, naravno. Ali prosto ove ljudi imaju tu strast prema klupskom futbolu. Evo, recimo, bila je interesantna. Ja sam gledao juče, pratio sam bar ove takmičarske utakmice. Poljaci su dobro očekivano... Ušte sad će biti interesantno, Poljska Vels... Je 5-0 na kraju, da? Da, Poljska Vels je par za popunu. Velšani su...
Ne znam, meni to nije nikakvo iznenađenje. Kolega naš tamo sa televizije koji je to juče komentarista rekao je iznenađujuće, kao Vels pobedio 1-0, iznenađujuće. Posle je bez problema Vels pobedio Finsku, znači ja ne vidim po kom kriteriju mu je Finska još stigra u Velsu, favorit u odnosu na Vels, mislim. I kroz aktuelni trenutak i kroz istoriju futbola, ne znam. Mi je to potpuno očekivana pobjeda Velsa. Biće interesantno Poljska-Vels, kao što ovde mislim da će Ukrajina biti favorit u odnosu na Island, iako se igra na suštinski neutralnom terenu. I ovamo imamo Gruzija-Grčka. Da. U Gruziji. Da. Toro, Grci su odigrali lagano. Pa mislim da su, iako je Kazahstan igrao te kvalifikacije sasvim dobro i malo je falilo da prođu direktno. Sa Slovenijom su imali poslednje kolo da su pobedili i što bi oni. Ali što je Luksemburg se ložio i stvarno oni su realno bili blagi favoriti protiv Gruzije. Da mogu da odu na evropsko prvenstvo. Da, ali mislim da ipak, kad gledaš to, da, ali nekako ipak ta Gruzija dala je neke, ima neku tradiciju, ima Kvaraškelija sad na kraju koja je da ne igra ove sezone kao što igra prethodne, ali imaju te neki igrači, znaš, ti imaš ti koliko si imao onih gruzijskih futbolera. Je, beše Šengelija. Šengelija, Šotar Veladze, ne znam ko se tu nije igrao, Daraselija, nemam pojme, bilo ih je koliko god hoćeš. Pa onaj Kahaladze, pa svašta je tu bilo. Mislim, davali su značajne igrače ozbiljnim evropskim klubovima. E, znam da uvek voliš da mi ovde daš vinera i luzera nedelje. Ja sam, ima nekoliko stvari koje su me baš ovako, su mi prijele da čujem i neke stvari koje su bile potpuno bez veze, pa da ti ne ulazim ren. Šta ti na umu? Pa prvo, šokiralo me da su pustili Dani Alveša, da je platio milionče i da su ga pustili. Dakle, to mi je stvarno nešto što ja ne kapiram. Ja ne razumem. Da sve ti otišao, dođe ovo, zaista, potpuno. Vidim i da Robinho sada će da... Robinho, 9 godina, stvarno. Da. Jer valjda su na kraju se dogovorili, to je bio neka... Pošto je on to cijelo je bilo u Milanu, pa da će u Brazil, pa neće, pa ipak će da guli. 9 godina izgleda u Brazilu, kako stvari stoje, a i da su ovoga pustili, to mi je stvarno nevjerojatno. I ja da kažem luzer nedelje, mada to... On je viner. Ako su muštili kaznu. On je viner, apsolutno, da. Nego su mi, za Vlahovića mi je stvarno 70.000 su ga kaznili za crveni karton. Mislim, okej. Pazi, nije ni za njega da to nije baš ništa, znaš. Ipak je to 70.000, ali da tolika kazna bude za crveni karton, to je, ne znam je li to zapravo onako građenje autoriteta kluba nad igračem, da li je to možda onako jedan diskretni pokazatelj, ne trebaš nam, u fazonu, ili zaista jedna pedagoška mera, sa kojim hoće kao nešto da ga, mada ja ne vidim da je njima Dušan Vlahović najveći problem, niti što se ponašanja tiče, a kamoli naravno igra. Ja isto to ne vidim. Tako da šta je motiv zapravo te odluke? Ne znam, moguće da su mu rekli diskretno, traži klub, mislim da se on... Znaš kako, ti naši igrači kada odu u Italiju, oni se zaljube u Italiju. Znaš, mentalitet je relativno... blizak, odnosno, lako se snađu u Italiji. Da, pa sunce, ovo, ono i tako. Da, sve ono, Italija je ovo, ono, mislim da Vlahović, da za njim, za njegovim načinom igranja, njegovim talentom, sposobnošću davanja golova, možda se ne saglasiš sa mnom, ali za njim vapi jedan Arsenal, koji nema špicu. Pa dobro, pazi, ta priča s Arsenalom, tiha, već ti trag neko vreme, tinja. Ali opet će negde da ode u... ostaću u Italiji ili šta god, a mislim da bi, ne Chelsea, znači ne, nikako Chelsea, znači tim koji ima ambicije, koji dobro igra, koji ima dobrog trenera i koji me fali napadač, to je Arsenal. Da, ajde, neka vrsta Bergkampa, Levonogog. Tako je. Ali, Levonoga verzija. Da li će biti dovoljno
njegovi menadžer i on sam dovoljno pametni, ali dobro, tu mnogo faktora utiče na izbori kluba i tako dalje, i finansije, i sve živo, i na kraju krajeva igrač treba bude srećen tamo gde ide, jel, da mu se ide tamo, da mu se ne ide tamo, ali ja ovako sa strane kad gledam njegov način igre, njegove kvalitete koji su nesporni, mislim da je to za njega prošlo. I mislim da je krajnje vreme, da je to dobro što mu se dogodilo sada, što ta kazna od 70.000, mislim, ako je to signal da, aj kao, rastajemo se, da on to treba što pre da iskoristi, da shvati. Dobro, da, Allegri ga je ranije malo hladio, pa malo klupa, pa kao, to radim zbog njega, da bi on shvatio neke stvari i tako dalje. Onda on dođe, pa ti donosi gomilu bodova, ti donese svojim golovima. I sad opet napravljen kiks i kao... Ali ja mislim da će oni raditi kompletnu rekonstrukciju kluba, uključujući i Allegrija koji će da završi. I mislim da Juventus da je video da ne može da se nosi ovako sa Interom koji je ono toliko dominantan, što se videlo i u međusobnoj utakmici pre mjesec dana. Da, mislim, ne znam, to je to. Ali, da, ja pitao si me za Vini Luze, pa vidi, meni je Viner, to je već, još smo u toj nedelji, tako da od nedelje na ovamo, to je, viš tu smo u sedmici, jel? Meni je Viner Manchester United. Znači, u onoj, pa možemo reći, klasik, onoj... Baš je bio klasik, da. U utakmici, epik. Su dobili 4-3 na onakav način, Liverpoola, raspao se Klopov san o 4 trofeja, ajde, dobro, nije ni realno baš očekivati tako, ali bili su blizu, to je ipak četvrtfinale. Ono što je dobro za Manchester United je, prvo, poraslo mu je samopouzdanje protiv velikog rivala, je odskočio, dobio utakmicu sa svim onim dramaturškim zapletima i tako dalje, spredužeci pa preokreti pa tako dalje. I ono što je bitno, ide na Wembley, a tamo će igrati ipak protiv outsidera. Znači, već mu se smeši, naravno, ne treba podcenjivati u engleskoj Coventry, koje je isto tako, ali svakako složit će se da je favorit Manchester United i da je dobro za njih što su izbjegli City ili Chelsea. I što pri ovakvom žrebu imaju već veće šanse od Coventry da budu u finalu, a kad si u finalu, eto, blizu si trofeja, mislim, znaš ono. Mada vidiš, pričat ćemo u Engleskoj, dolazi nam čika Milan Mandarić u goste. E, to je divno, da. Ali vidiš, uška se da su nanišanili, u stvari da je Sir Ratcliffe nanišanio Southgate da dođe umjesto Ten Haga na kraju sezona. Je li tako? Pa sad ja nisam siguran koliko će to da bude bolje od Davida Moisa, recimo, koji je došao ovaj, ali nemam ja neko mišljenje o Southgate-u, znaš. Pa dobro, pazi, već je toliko dugo selektor da prosto nekako sad zaboravio sam kako bi izgledalo da sedi na klupi tima. Da, ali ti imaš, jedan je selektorski posao, trener je sasvim nešto... Možda ga je ovo, znaš, onako sada poprilično oblikovalo i, znaš, možda mu je dalo neku, tolike silne godine na klupi reprezentacije, možda mu je to sad dalo neku novu svest kada bude preuzeo klub. Ajde, vidjet ćemo. Da se ti pitam, jesi video... Kako je Klopp reagovao na pitanje novinara posle utakmice? Ne. Prišao mu je novinar koji, norveške televizije, ali mnogo ga je put intervjuisao i postoje mu pitanje u stilu šta se desilo sa vašim intenzitetom? Kao gde je nestao? Jedno potpuno normalno pitanje. A Klopp kaže, mnogo glupo pitanje. I otišao. Otišao i nešto u stilu, vidim da nešto sa vama nije baš ono, da niste baš najbolje, kao i doviđenja, i čao, i novinar u šoku. Mislim, razumem, naravno, i zaista postoje glupa pitanja. Uvijek ih je bilo, naše kolege, mislim. Ima svakakvih pitanja, ali to ne liči na Klopa. To mi je iznenađenje. Da, i čini mi se da, znaš, stvarno nekako mu jede ovde. Stvarno da jedva čeka da ode. I pogotovo sada kako je najavio da odlazi taj cirkus oko svega što se stvara da je zaista više na granici pucanja.
i da jedva čeka samo se završi, kako god da se završi, samo da se završi, konačno da uzme ti godinu dana, minimum odmora, koliko je rekao, pa da onda vidimo šta je i kako dalje. Pa znaš kako, to su neke situacije kada ti, ono što je dobro, po mojom mišljenju, za Klopa je kada je on lepo čovjek presekao na vreme i najavio to, nije bilo ono kao, ja dajmo ono kao, čao. On je njima dao dovoljno vremena, 6 meseci im je dao da se pripreme i da nađu novog čovjeka koji će dovodi klub. Mm-hmm. I po tim reakcijama, evo, ja to nisam ispratio taj moment, ali apsolutno sam saglasan s tom da se po takvim reakcijama najbolje vidi da je došlo do zasićenja i do... Da. Možda ima i neka predpriča koju ne znamo. Možda postoji neki lični animozitet prema tom novinaru i tako dalje, ali ovo nije bitno. A šta misliš, da li budući trener Liverpoola, recimo da se zna ko je, da li on u ovom trenutku navija da Liverpool uzme trofeje ili da pogubi sve što je moguće do kraja? Onako iskreno ljudski. Pa ja ne znam sad naš, nismo mi svi isti, ti i ja da smo sad kandidati za trenera Liverpoola, verovatno ne bismo imali isto razmišljanje. Hoće ti kažem iskreno? Da, ajde. Ja bih navio da pogube sve. Iako će to biti klub koji će da vodim. Jer to sa mene skida ogroman pritisak. To meni daje vazduh, daje mi vreme, daje mi sve. Ništa gore za novog trenera ako mora da brani silne trofeje. Jedan je već osvojen, Liga Kup. U drugom su veliki favoriti, realno Liga Evrope. I u trećem Premier Liga, to su bar, naravno. I desi se recimo da... I desi da uzmu još ta dva, da imaju tri trofeje. Da. I zamisli moj pritisak sad kad dođem na klupu na Anfieldu, koji ću imati i koliko će imati strpljenja prema meni. Navijači, pa i upravo kluba, iako će mi oni reći polako, ali čim to ne krene kako treba... Dobro, s te strane, da, ali mislim da je tu tas na vagi Premier Liga u celoj toj priči. Dobro, okej. Ti uzmeš Ligu Evrope, uzmeš Liga Kup i Ligu Evrope, okej, okay, jesu to trofeji, ali to imaju Gerard Rulije, recimo. Ajde, Premier Liga. To tek treba da osvoje. To ti kažem, dakle, navio bi da, iskreno pričam, potpuno dobro, normalno ljudski, dobro. Navijam da ne... Znaš, mislim da je to u ljudskoj prirodi. Kada neko dobije otkaz, trener, iako on vodio taj klub do nedavno, iako se zaklinjao u njega i navijači i tako dalje, ljubio grb, njemu je u interesu da kad ode, kad mu daje otkaz, da taj klub nastavi sa lošim rezultatima. Jer šta to znači? Nije stvar bila do njega. I to onda njemu daje ponovo da. Dosta prostora za naredni angažman. Da. Ako neko ko dobije otkaz... Zdrava logika. Ako taj klub onda proigra... Pa onda je to loša referenca za tog trenera. Ko će da ti uzme onda za naredni klub? Zdrava logika. Razmišljaš prilično zdravo, ali opet... Možda nije zdravo, ali ljudski. Ljudski, to ću ti kažem. Nisu ni ljudi zdravi. ali da. Ali, opet, dođeš ti sad kao... uzeli su Liga Kup i Kup. Pa kažem, tu mi je Premier Liga tačka lomljenja. Nisi uzeo Premier Ligu, nisi uzeo Ligu šampiona. Okej, dva trofeja, toa dva trofeja nisu toliko bitni, ja idem sad na ovo. Nemam pritisak, a ambicija mi je ta. To je već okej. Zato mislim da je tu... Premier Liga najvažnije. Slažem se. Ako uzme Premier Ligu, onda je već... Da. Govorim više principijalno, prosto. Čak ne mora ni Ligu Evrope, ako uzme Premier Ligu, to je već pritisak. Da, naravno. Liga Evrope, znaš, može jedno finale igra, ne znam s kim igra. Pa za Engleze to... Sa Leverkusenom u finalu, pa, brate, nisu toliki oni favoriti. Pa, mislim, realno su najveći, ali nisu sada apsolutni, da, slažem se. Ali, mislim, generalno, govorim ti o toj, o tom načinu razmišljenja, znaš, i tom pritisku. Da, pa vidiš, interesantno, kažem, mislim da si u pravu, ali mislim da je baš taj Premier Liga... Da. Tasne vagi. E, i znaš kome, šta mi je jako prijelo kad sam video kako su navijači Novog Pazara u Kragujevcu istakli transparent? Ne. Pa podrška, znaš, za vreme korone, da su kragujevčki lekari dolazili u Novi Pazar i da je tu zaista napravljena onako jedna jako lepa veza, ali je bond i onda su, znači, čikadači istakli jedan divan transparent, sad ne znam tačno od reči do reči, navijači Novog Pazara, ali u današnje vreme gde ćeš da vidiš samo uvrede, gde ćeš da vidiš samo neke negativne emocije, pogotovo na tribinama gde bi
realno trebalo kao da se punimo, da dobijemo dobre stvari, kad vidiš tako nešto. Meni je to, eto, bukvalno mi je onako esencija i sporta i života. Tako pa da sam presrećan bio kad sam video to. To je, da ti kažem, jedno osveženje u generalno, ne samo u fudbalskom svetu, ne samo u Srbiji. Mislim da je to jedan od gestova koji su za pohvalu gde god da se dogode, svude. Ja mislim da toga malo ima i u Evropi sada. Da takvih nekakvih stvari nemaš više ni te neke solidarnosti, te neke empatije, te neke... Sve se to gubi. Ne znam, moj utisak je bar takav. Ja gledam sad on kako se stvari odvijaju u mnogim segmentima, a naročito u futbolu, i to je redak primjer, pravo se. Pa mislim da sve ti ide dođe ovo generalno, naš, tako da je sport za sami sa tim, ovi, naš, samo ide u tom pravcu. A nisi me pitao za luzere? Pa čekam da kažeš. A, pa nema, to, mislim da nikakvih dilema nema. Fudbalski savez Srbije. Komplet. Cela priča, produženje ugovora, da će se produžiti, neće se produžiti i kombinacija ovo nesrećno gostovanje, ne znam zašto su uopšte igrali, osim teh para koje su uzeli sa Rusijom i tako dalje. Ceo nastup, ceo utisak, svi sad opet su, taman su se malo fudbalski navijači, koliko god bili skeptični i koliko god mi imali poslovično ono kao, ma šta ćemo mi na prvenstvu Evrope ili tako dalje, ja i dalje tvrdim da treba svako evropsko i svetsko se plasiramo, ali taman su se i ti večiti pesimisti malo, ono, ili bar primirili, i ti si njime dao opet jedan divan šlagvort s ovih 4-0 da to opet bude i po medijima, i po portalima, i po reakcijama ljudi koje srećeš i tako dalje, jedan da ne mogu kažem nezaslužen pesimizam, ali sve to što se događa u Fudbalskom savezu Srbije u poslednje vreme je, ja mislim da je jedna od gorih epoha. Ne mislim ja tu, da budem iskren i jasan, znači ne mislim ja tu na kvalitet ni selektora, ni njegove rezultate. Pričali smo o tome u prošloj emisiji, dva takmičenja uzastopna, prvi put nam se događa da idemo na dva uzastopna takmičenja posle dugo vremena i tu to je činjenica i to je, kako god smo ono protiv Bugarske tamo... Treste se do poslednje minuta dalje, opet u najlošijoj kvalifikacijnoj grupi ikada. Tako je, to je stoje. Isto tako, juče neko piše, svi čekaju da prenesu, sad neki portal prenosi šta piše neki običan navijač na Twitteru. Znaš, došli smo dotle da su nam to... To je sad malo pričao i o novinarstvu, ali to ćemo u nekoj drugoj situaciji. Znači, šta je rekao, ne znam, neki navijač kako ovo, ono. I taj navijač je rekao kako mi ne možemo dobijemo nikad veliku reprezentaciju. Pa dobili smo pre dve godine veliku reprezentaciju na njenom terenu. Portugal i velika reprezentacija. I to muški. I muški smo dobili. Znači, to nije jednostavno tačno da mi ne možemo dobijemo. Ono što smo pričali na početku ovog razgovora, mislim da je esencija, da je ključno. Otišao si tamo da odeš, a ne da igraš. E, to, zbog toga su uzeli. Ne selektor kao selektor, nego kompletna, znači kompletna reprezentacija, odnosno savez. A koji savez, izvinim, sad kad bi rekao, će da se javi neko, kao ja sam se... Pa da, ali ti praviš nešto tamo, ideš kao ono, znaš, pa daj onda pozovi te fudbalere i kažeš, e, igramo ozbiljno. Ili ne pozoveš ovih 20 i kusur, pozoveš, kao što si vodio Ameriku za one reprezentaciju prve lige, odnosno, kako se zove, super lige. Ne znam šta je super, ali okej. Okay. Znači... Šta je liga? Da, šta je liga. Ali zoveš ljude da je ono koji će nešto tu da ostave. Znači, ne igra se, ja razumem igrače. Ti imaš punu sezonu, ti imaš obaveze, igraš i sad ti dođeš. E, to je problem, što oni reprezentaciju, pogotovo te prijateljske utakmice, doživljavaju kao... Znaš šta se još time gubi jako? Što me smaraš? Znaš šta se još jako gubi? Gubiš imidž. A zašto je imidž bitan? Zato što će onda možda Aleksandar Pavlović da odluči da igra za Srbiju. Tako je. A ne za Nemačku. Tako je. Bajčetić. Tako je. Srbija, ne Španija. Tako je. Kerkez. Tako je. Ne Mađarska, nego Srbija. Tako je. Svilar neće. Svilar. I tako dalje. Ovo, što bi ja, brate, iako Pavlović u Srbiji bi bio alfa i omega,
Dakle, bio bi čovek koji bi apsolutno bio zakucan u veznom redu reprezentacije. U Nemačkoj, pitanje je koliko će igrati. Ali opet on razmišlja, bolje, brate, da budem u ovako jakoj reprezentaciji, pa da i odigram po neku utakmicu, nego da budem, šta ti to da pravi? Pa mi je jedna divna priča koju moram ti ispričam, apropo tih stranaca, poznat mi naši ljudi koji su igrali za reprezentaciju. Ja samo ti kažem prvo da završim za Pavlovića. Mislim da je jako loša stvar i veliki maler za nas što je sada ovaj proigrao. Jer da sada nije proigrao, da ga Tuhil sad nije stavio da igra, da je tu klupa, tribina i tako dalje, pa je Pixi došao kod Pavlovića i rekao, brate, ovo on i tako. Međutim, on baš sada, jer morao bi da se odluči, on baš sada odigra i to odigrao tako dobro, da su Nemci rekli, komenzi, bite hir. Vidi, kod Pavlovića imaš i tu situaciju da mu je otac Srbin, da mu je mama Nemica. I tu su već pola-pola, znaš. To ti isto kao što imao sa Dončićem. Dobro, da, imaš ti primjera, naravno, mnogo. I dobro, okej. Pa i Bajčetić, ajde Kekez nije, njemu su i mama i tata Mađari. Ali rođen čovjek ovdje i mogo je, znači, nekim verovatno pametnim delovanjem, taktičkim, diplomatskim i naravno, pred svega rezultatima, da pokaže da si ozbiljna reprezentacija, bi mogo i njega da privoliš. Naravno. Šta se da kažeš? Pa bila je jedna priča, to je anegdota, gdje su naši reprezentativci sedeli, to je ona generacija Marko Pantelić, ne znam ko je to sve još bio, mislim da je to još bilo Antić ili pre Antića, ne mogu tačno se setim, Ivan Ergić, jedan divan dečko. Jedna totalna anomalija u fudbalu. I sada su oni onako bili mi dokono i dešavalo se sve negde u 11-12 noću. Oni sede i ko je toliko jak u svom klubu da može da zove u to doba, da može da zove predsjednika kluba. I su svi nazvali, neko je zvao, neko je fejkovo i tako dalje. I došao red na Ergića i rekao, momci, u Bazelu je bio tada, u Bazelu, da. Ja nemam predsjednika, imam predsjednicu kluba, to je jedna bakica od, ne znam, 80. godine, ona je već odavno u krevetu, nemojte me maltretirati. Znaš, ali ispoje je ono kao, cala, znaš, kako ti sad ne možeš da zoveš predsjednicu kluba. E, to je to. Znači, neki put i mentalitet igrača, koji, svi su oni negde Srbi, ali mnogo njih, nije u situaciji da boravi ovde, da upoznaje nekakve mentalitetske odlike i saigrača i ovog i onog i na kraju krajeva ne snalaze se svi baš najbolje kada dođu ovde. Tako da, što se tiče Mileta Svilara, ja mislim da čovjek, njegov otac je bio nešto drugo potpuno, on je dečko koji je rođen. Da, ne, prosto je... Nema nikakvog dodira sa... Izgubilo se, dovoljno je jedna generacija da se izgubi totalno. Tako je, on nema nikako, on jeste ono po pasušu može, to sve i ovo su pitanje sada da će moći braniti za Belgiju zbog tog jednog meča, ali ne bih ga ja nijukom slučaju osuđivao, niti... Ne, niko ne osuđuje, naravno, samo govorim... Bile su neke, opet, natpisi po novi, nešto kako mi kod nas je sve to ono kao, znaš, to je sve ono kao... Kao da postoji jedan krug ljudi koji jedva čeka da neko nešto napravi i da to krene ono. Pa za sve se love greške. Da, s te strane mi se, bez obzira da li bila iskrena ili neiskrena, ali činjenica izjava selektor, neću dečka, izjasnio se, ok, imamo koga, nećemo ga više zvati i to je to. Tim pre što smo sada zaista ok sa golmanima. Imaš golmane, mislim, koji brane u dobrim klubovima, dobri su, mislim, šta? A vole bi da nam Ivan Ergić jednom srati ovde u kafić, da ljudi... Može će i sratiti. Nadam se da ljudi vide kakav je i šta je to. On je, pre svega, čovjek koji ne ide na splavove zato što ne zna ni jednu jedinu pesmu i već samim tim je... Da, i pisao neke knjige i tako dalje. Mi se dopada, već samim tim je... Neka druga antipod ovom uvreženom modusu. Ali je zato i neprilagođen i neshvaćen. I zamisli ti kad si u takvom folkloru, u takvom okruženju, kad se toliko razlikuješ, koliko ti moraš da se boriš
On imao psihičke probleme, imao je baš onako jedne teške momente, borio se sa depresijom. Da. Na što su... Bilo bi dobro da nam srati u kafić i vidjet ćemo, verovatno ćemo moći nekako da ga vidimo, da priča o tome. To je to? To je bilo dobro. To je to. Ništa? Hoćemo da pitamo gospodina Milana Mandarića o kako je njemu bilo u stranom svetu. Slušaj, Milan ima toliko dobrih priča da s njim bi mogao da se priča kao i Dan Tana. Prvo mi je fenomenalno što imaju 85 godina obojica, mada u stvari kažu da Dan Tana malo fejkova papire. Da, da to koji oni Kamerunci. A to misliš da je? Pa ne znam, tako kažu za Dan Tanu. Ali ako je tako, tim pre. Da. A u tom filmu gde je fejkovo smanjio ili povećao? Ne, smanjio. Da. Pa nemoguće. Pa ne znam, ako je tako stvarno, ako čovjek ima recimo 90 godina, onda tek onda je... Kapa dole do poda. I samo ti kažem još jednu stvar. Pričat ćemo o ishodima ovih baraža sledeće emisije, sledećem druženju u kafiću, ali onda ti kažem da vidimo koje... Znači, moji tipovi su... Ajde, onda ćemo se složiti... Ili se nećemo složiti? Za? Grčka. Grčka. Dobro. Poljska, Vels? Poljska, apsolutno. 60-40 za Poljsku. Meni više, dobro. Dobro. I što smo imali? Ukrajina. Island, Ukrajina. Ukrajina. Pa, mislim, tu je sve. Znači... Vidi, realno, Island je, ja ne znam... Ne znam kako su dobili Izrael, naš ovaj... Dobili su ih na takav jedan prvokrat, crni karton i sve Izrael povijenilo, ali pazi, i to su opet te stvari gde ti igraš manje više na neutralnom terenu. Znaš, pitanje je da bi to mogli uraditi sigurno u nekom Tel Avivu ili Haifi ili... Slažem se. Pričamo o tome, imat ćemo opasnog jednog gosta kafića u petak, a evo ga, gosta Milan. Izvolite. Milane, dobrodošli. Šta ćete da popijete vi ovdje? Pa hvala, zadovoljan sam sa čašom vode za sada. Vidjet ćemo, zavisi od pitanja, možda će mi trebati nešto jače od vode, zavisi od pitanja. Mislim da ćemo se potruditi, Gojko i ja, da bude potrebe za... Pa mislim, imamo mi u šteku, ako budu pitanja zaista teške, ali mislim da ćete se vi snaći. Ja se nadam, siguran sam. S obzirom na iskustvo, životno, profesionalno i tako dalje, mislim da ova naša pitanja ne mogu da budu nikako teška, s obzirom na to da ste prošli sve i svašta u životu. Pa znate šta, kako da vam objasnim, život mi je bio colorful u bojama, sve sam vidio manje više, puno lepoga. Zlo brzo zaboravljam šta vidim, ali lepo mi ostaje sa mnom, tako da sam jako zadovoljan sa onim što sam video. Da li je to bila Francuska obala, Monte Carlo, da li je bila Belgija, radna zemlja, Holandija i na kraju Engleska koja mi je ostala u najlepšem sećanju u vrhuncu moga životnog fudbalskog. Da, ali zapravo je počela sa Amerikom, vaša životna priča, priča o uspehu, ajde tako da kažemo, je počela sa Amerikom. Amerika je, da vam kažem, mislim, ja sam zadnjih 55 godina živeo u dve zemlje, u Americi i u Engleskoj najviše. Amerika, nikad neću zaboraviti, ja sam živ čovek koji je doživeo American Dream, ono što kažu, stvarno, taj san, razumete, koji se zaradi, jer morate da ga zaradite, da radite, da uđete u tunel, da ga kopate, da vidite svetlo na kraju, da izađete iz toga, to što znači da ostvarite svoj cilj. Kad to sve uradite, onda ste stvarno doživjeli American Dream. I ja sam to živeo u Silikonskoj dolini, koja je onda počela da stvara se, pa sam bio jedan od pionira, radio sam na komponentama,
I to da vam kažem, to kad počnete da radite, pa kad ljudi vide da vi imate ideju i da idete prema toj ideji, da je to nešto dobro, sa svih strana dobijete pomoć. Da li su to bankari, da li su to dobavljači, da li su to radnici koji rade, to je nešto što je stvarno zadivljenje. Da, ali da vas pitam, isto to ste hteli da uradite i ovde, na neki način, jer ste počeli sa mašinskom industrijom, ali umesto bankara je pretio Goli otok, je li tako? Pa jeste, ja sam počeo tu, ali malo se drug Tito nije složio sa mojom idejom. On je rekao, mi, kaže, zidamo komunizam, a ne kapitalizam. Tako da sam ja stvarno želeo da napravim nešto. Ja sam počeo da radim, da proizvodim delove za vozila, za automobile, za kamione i to, pa sam uzeo u rentu fabriku državnu. To je sve bilo protiv. To se dešava 50 i neke godine, evo. Da, 60 i neke. Da, to ste od oca nasledili zapravo. Krenuli ste njegovim stopama, je li tako? Tako, tačno tako. Volio sam da stvaram. Otac je želio da budem inženjer, da crtam. Mene to nije interesovalo. Ja sam završio školu koliko je trebalo, ali sam želio da stvaram, da proizvodim i da zapošljavam ljude i da zidam od nečega to. A koja mi je uvek bila ideja koja me je pratila kasnije i u fudbalu, to da preuzmem fabrike i firme koje su u teškoj situaciji, koji su u raspadu, u stečajima, pa sam od njih uzeo ono što imaju nešto dobro, ono što je loše sklonio, pa i odavde ovu, pa sam ih udruživao i tako sam napravio firme. I to sam isto proveo u fudbalu. I moram da kažem jednu stvar koju sam ja pronašao, mislim, nisam pronašao, nego vidio, da fudbal mora da bude profesionalan posao. Da, isto kao i firma. Vi morate da imate ljude koji su odgovorni za finansiranje, da on zna bolje od predsjednika šta znači finansiranje, šta je budžet, kako se održava taj budžet, marketing, kako da prodaje svoj produkat. Produkat su igrači, a moj produkat su bili komponente i kasnije za telekom, sistemi za telekom i tako. Tako da tu nema velike razlike. To sve mora profesionalna organizacija da se vodi sa dobrom organizacijom. Da li je to trener, da li je to lekar klubski, da li je ovde inženjer koji vodi inženjering, da li je to sve mora da bude profesionalno. I kako ste onda zapravo ti klubovi, vi ste u Belgiji imali Standard, Charleroi, imali ste u Francuskoj Nicu, u Engleskoj Sheffield, Leicester, Portsmouth, jeste vi baš namerno, dakle, targetirali te klubove kad ste videli da su u teškoj situaciji, prilazili sa namerom da ih spasete? Ja sam kopirao moje znanje i moj uspeh iz Silikonske doline, kao što sam rekao. Ja sam zidao fabrike, prva fabrika zvala se Lika, odakle sam ja došao. Sedam Lika, Lika 1, Lika 2, Lika 3, sve do 7 Lika sam to izdržao, onda sam je prodao, pa sam onda drugu fabriku napravio mnogo veću, sad ta ima 65.000 radnika, ta koju sam ja ostavio tamo. To je Lika u Silikonskoj? Ne, Liku sam prodao. Od te sam napravio novu fabriku. Kupio sam jednu fabriku koja je velika bila, ali je jako loše radila. Onda sam je, trebalo mi godinu dve dana da je očistim i to, i od nje smo napravili veliku firmu. I to sam prenio na fudbal. A kako ste ušli uopšte u fudbal? Molim? Kako ste prvi put ušli u fudbal? To nas zanima. Pa volio sam fudbal. Moram da vam kažem jednu tajnu. Ja sam bio najtalentovaniji igrač sveta i najbolji. Samo jedan problem bio. Treneri nisu videli to. A di su videli to? A ja sam vidio, jedini koji sam vidio. Nije, volio sam fudbal jako i šta, igrali smo uvek kao klinci, tako. Kad sam došao u Ameriku, to nije bilo profesionalna liga, bila je poluprofesionalna, da li je to Greek American, Srbija American, Mađar, Hungari American, takva je liga bila. I tu sam igrao i onda su me tu rekrutovali Henry Kissinger, Lamar Hunt, najbogatiji čovek Amerike, i još dva Engleza da osnuju profesionalnu ligu. I mi smo osvojili, onda su mene priključili, jer sam bio tu u fudbalu i tako sam bio poslovno jak čovek već onda, pa su mene priključili u tu grupu. Tako da sam ja ušao na zapadnoj obali, smo napravili
sam ja napravio u San Francisco, San Jose Rtkvici, koji dan danas igraju. Ja u junu mesecu idem nazad jer se pravi 50-godišnjica postojanja i stvarenja lige i toga kluba. Tako da je to bilo vrlo interesantno. Ko je dao ime? Rutkvik, zemljotresi. Da, da, ko je dao ime? Ko me palo na pamet da da to ime? Pa to sam doveo sam, ono što sam ranije rekao, čoveka PR koji je radio u 49ersu, u američkom futbolu, koji je bio uvrnčio. Doveo sam njega, uspio da ga dovedem, koji je već znao kako da se promocija napravi, šta da se uradi, i on mi kaže, ajmo da zovemo da bude zastrašujuće, razumeš? Znači to, da. Da, i tako one ženske, što igraju, što plešu, one su, zvali su se šejkerice, one koje... Čilidusice, jer se zemljotres se drma, razumete? Tako da je to bilo tako da sam dovodio uvek prave ljude na pravo mesto. A kada spomenete, izvinjam se što prekidam, ali ostajemo kod San Francisco i kod Earthquakesa, da li je bilo naših igrača? Čini mi se da je Srba Stamenković igrao tamo. Srba nije Srba igrao, je Paunović. Paunović je igrao. Pa je igrao mali Jovica Raduka iz Zvezde, onda Preki Radisavljević, on je igrao. Onda iz Dalmacije bio Žungul i još nekoliko njih. U Kosmosu bio je onaj Bogićević, i tako da je bilo. I tu kod mene, onda šta smo napravili, kad već pričamo u američkom futbolu, vidjeli smo da je teško Amerikancima prodati to, jer oni imaju svoje sportove, imaju američki futbol, bejsbol, basketbol, hoki, i to je to. To je jedan problem, a drugi problem nije kao vi iz medije koji ste na neki način ili igrali futbal, ili bili deo futbala, ili pratili futbal, tako da znate kad nešto pričate o futbalu da ste doživjeli i vidjeli. Oni nisu to imali, medija nije to imala, njima je bilo važnije da pitaju koliko je George Best popio piva prethodno veče i sa koliko je devojaka bio, nego kako je uzeo loptu i prešao ceo tim i dao lep gol. To je to tako. Pa dobro, onda nam vi kažete koliko je George Best pio piva i koliko je bilo devojaka. Bili smo veliki prijatelji, evo sad kad pričate o njemu, ja sad se emotivno osetim. To je takav jedan dečko bio sa srcem takvim, ali najgori je bio za sebe. I bio je, morao sam puno puta da uzem pilu za smirenje sa njim, mislio me, i dođe do momenta kad napravi glupost. Jeste vi pokušali da ga čuvate? Ma jesam, slao sam ga gore u Švedsku, tamo da mu menjaju jetru i sve sam na sve načine probao. Bili smo strašni prijatelji. Kako ste se uopšte upoznali sa Bestom? Molim? Kako ste se upoznali sa Georgeom Bestom? Ja. Kako ste se uopšte upoznali? Ono sam, doveli smo, rešili smo da dovedemo 24 najveća imena iz Evrope i da svakog metnemo u jedan klub. A ja sam odabrao, kod mene dođe George Best, Pele je otišao u Kosmos i tako, svugde je otišao jedan klub. I tako sam se s njim upoznao tu i žena njegova se upoznala sa mojom ženom, tako da smo se družili. Kad mu se sin rodio, dao mu je ime Milan, tako da smo bili veliki prijatelji. On me iz Nice odveo u Englesku. I ni jednu utakmicu nije propustio. Kaže, ja hoću da budem tu, da vidim kako će tebe Midija da tretira, da ti pomognem. Pa ne treba, George, znam, ja s Midijom da razgovaram. Ne, ne, ne. Svakoj utakmici je bio, Siroma nije umro. Dakle, te priče o njemu nisu, zaista bio takav kao što su priče? On je, da vam kažem, ja sam puno ljudi sreo u životu čoveka sa takvim osobinama, da kad voli nekoga i da hoće da pomogne, će dati sve zadnje od sebe da pomogne samo. Da, da, da. Svako mi je želeo da pomogne i pomagao je i kom je trebalo i kome nije. Da, ali fascinantno je kod vas, bar ja to tako gledam nekako, ljudi sa kojima ste se družili i sa kojima ste napravili prijateljski odnos, to dosta govori o vama. A vi ste i sa Pelom bili prijatelj. Da, da. I to veliki prijatelj. On je domaći, on je familijarni prijatelj, veliki, dolazi on kad dođe
u Los Angelesu, on zove, pita, ja smo za vikend igrali su utakmicu subotu, da li smo kod kuće, kada jesmo, on sedne na avion i dođe kod nas, provede. Onda odemo na more, Santa Cruz, moje devojčice su bile, jedna je bila 7, jedna 5. Posle dve godine, samo da vam kažem, jedan slučaj o Peleu, posle dve godine imali smo konferenciju za štampu gore u Njujorku i Pele je bio goste konferencije i završi ta konferencija, žena me čeka tamo gdje ima na večeru, ja izađem i odjednom vidim Pele se gura kroz mediju i dođe kod nas, pozdravi se sa mojom ženom i on pita nju kako su moje prijateljice Aleksandra i Jasmina posle dve godine, a on je te dve godine vidio bar 1022. On je, eto to je takav jedan čovjek velik bio da je to strašno. Gojko, ja posle dva dana zaboravim imene. Da, pa ja isto. Dobro, dakle, Amerika je jedna priča. Evropa i fudbal, to je već sasvim druga planeta, tako? Druga priča, isti čovjek, isti način, ista osjećanja. Ništa se nije mnogo promijenilo. Rekao sam vam da fudbal, ko hoće da uđe u fudbal, on mora da uđe poslovno, profesionalno i tako da ga vodi. Pare da se, ne smu da se troše, nego se moraju investirati. Takve stvari, razumno. To je isto kao kad vodite profesionalan biznis. Ako hoće drugčije da samo da neko dođe pa da sipa pare, da se troše, taj brzo nađe sebe. Da, ali jako važno, naravno, ljudi koji su oko vas, a u Engleskoj su ljudi koji razumiju fudbal, vole fudbal i pretpostavljam da je zato to specifično bilo oko žene. Jeste, pa i ljudi su, karakterni su ljudi, znate, i kad vide da je neko u redu, onda oni hoće da budu deo tog kolača, razumete, da bude to kako treba, tu nema. Nema šta, ja nikad neću zaboraviti. Oni su, kad dođe na utakmicu, 90 minuta pevali Milan, there is only one Milan, Milan, we love you. I to, mislim, to... Čina vječi. Portsmouth, Leicester, Sheffield, Čina vječi. Svi pevali? Svi, baš svi. Da. A kažite mi, pre nego što ste došli u Englesku, vaš prvi, da kažemo, klub koji ste... u čijem ste vlasništvu bili, je bila Nica, jel tako? Ne, Belgija. Ne, van Engleske, pre Engleske. Bili ste u Belgiji prvo, jel tako? Bili u Belgiji, Standard i Charleroi. Da, u Standard, Belgiji. Charleroi, pa onda Nica, jel tako? Da, u Standardu sam bio, nisam bio vlasnik, nego su me zvali prijatelji da im pomognem. Šta je bilo, on je, to je vrhunski top klub u Belgiji i onda su, valjda, kockali se ovi vlasnici nešto u vezi kluba i ovaj ih je... federacija kaznila i otišli su dole na dno. I onda su mene zamolili da dođem da budem predsjednik minimum godinu dana da probam da ih vratim nazad. Kao stečajni upravnik, nešto tako. Da. I da onda na kraju, ako hoću da ostanem, da će mi dati za toliko i toliko cenu tu i tako. I ja sam ostao tu, ali nekako su mi bili hladni, razumete, ovaj Belgijanci što se tiče toga, ne publika, nego ljudi s kojima sam, mislim, radio, oni sve su gledali. Vi kad pravite s nekim deal, uvijek morate da gledate da je taj deal je dobar i za kupca i za kupca. A oni samo gledaju za sebe, tako da nisam volio taj mentalitet i ostao sam godinu dana i vratili smo se gore na drugo mjesto i zahvalio se, oni su mi vratili moju investiciju i uvijek sam bio dobro došao, poslije onda sam otišao u Charleroi, tu sam doveo Luku Peruzovića, onoga, ovaj... Da, iz Heduka. Dalmatinca, odličan dečko bio i on je tu ostao iza mene i onda sam bio tu jedno vreme i otišao u Nicu. A kažete mi, tako kad ostajete jedno vreme, kako završite? Prodate klub? Ustupite, zadržite neke... Ne, u Englesku, evo da vam kažem, svugde sam prodao klub, sem u ovo sam ispričao, u standardu sam došao da pomognem i da to investiram, da će mi vratiti nazad, ako hoću da ga kupim, to će biti deo cene, toko ja sam rekao, ajde ljudi, ja sam vam završio posao, dajte mi, oni su dali to i još mi kupili neke tamo poklone i zahvalili se i Bog zna kako i... 200-300 Belgijanaca na aerodrom došlo. Milane,
vrati se nazad, ne odlazi. Nisu vam dali direktor. Sve ti oprešteno. Ali u drugim klubovima ste bili 100% vlasnik, tako da ste bili apsolutno... Jeste, bio sam 100% i onda sam nazidao taj klub i prodao sam ga. Sam prodao, normalno u Portsmouth sam bio 7 godina. 8 godina, 5 godina sam bio u Premier ligi. I došli ste do Premier lige, da. Uzeli ste ga dok nije bio u Premier ligi. U stečaju je Portsmouth bio, da. Pa smo ga odveli, onda sam zaposlio ovoga Harry Redknappa, koji je bio jedan od najinteresantnijih trenera u ovoj Engleskoj. I to smo onda odveli ga u Premier ligu i to je bila ludnica grada. To nisam vidio. Portsmouth koji je malo mesto na jugu, na moru i tako, da. Oni žive za taj klub. Ja se sećam, u početku, treća, četvrta utakmica, Lord Mayor uloži moj, sedi i dođe i zagrli me, kaže predsjedniče, kaže čerman, kaže kad mi pobedimo subotom, kaže i cele iduće nedelje svi su srećni na ulici. Ja mislim, ajde šta mi pričaš, hoćeš da me se zahvališ što to što radim. Posle 3-4 utakmice toga ja sam vidio da je on bio u pravu. To ne možete na ulici da... Engleska je zato specifična, zato što ceo grad stoji iza kluba. Kada klub pobeđuje, ljudi su srećni, bolje rade, ekonomija cveta, bukvalno fudbalski klub pospešuje jako ekonomiju grada. I pokažu to. Da. Jako lepo pokazu to. Pa čak i gradonačelnik, tamo su lordovi gradonačelnik, i oni su isto... Na svakoj utakmici dođe se tu, jer mi imamo, večere smo imali u Engleskoj, je za to kad se pred utakmicu sat i po da dođu ovi gosti, dođu 10 njih, imaju svoj sto, mi imamo svoj sto i specijalni ljudi, neki imaju na 30 nas, imamo večeru pred utakmicu, tako da su i ti ljudi dolazili, glavni ljudi, sponsori i tako. Tako da to... Da. Pa vi ste u stvari i, čini mi se, postavili osnovu za onaj Leicester koji je bio prvak posle, tako? Jer vi ste prodali pokojnom Vichyu klub. Da, to je žalosno bilo. Da, kako je poginuo, da. Da, ja sam ih ostavio, igrali smo u... gde smo to igrali? Napolju, van Leicestera smo igrali u finale da uđemo i izgubimo na penale. I onda ja prodam taj klub Vichyu, ali on kaže hoće pod uslovom da ja pomognem tu. I ja odem, razumete, odem u Sheffield Wednesday, malo da sređujem, on dovede trenera Sven-Gorana Eriksona, starijega, koji kupuje starije igrače, uzeo neku ovu portugalsku agenciju koja mu dovode igrače, ja vidio što rade, ja se vratim nazad, rekao Vichyu šta radiš to. I dovode mu mladoga trenera kojeg sam imao ranije, Nigela Pearsona, dovedem iz tamo i odem u Premier ligu. I to je on onda uspeo, bio i on je bio jako dobar vlasnik kluba. Radio je pametne stvari, slušao je i volao je da čuje, pitao je stalno i tako. Išao sam ja s njim jedno 7 puta s tim helikopterom. Taj helikopter koji mu se srušio kad je stara. To je strašno, on se spusti dole na teren, onda idemo na aerodrom, brže stignemo. I tog dana kad je otišao, evo sad se naježim kad vam to ispričam, ušao je on, ušao je njegov sin, ušla je žena, ušle su dve mis ovoga Tajlanda i pratilja. On za nagradu ih je hao dove da vide klub i to. Ušli unutra i odjednom sekretarica počne da lupa na vrata i kaže malome Topu, kaže pa si zaboravi da sutra potpisuješ ugovor sa sponsorom tim i tim. Ovo kaže on tata mora, kaže ajde, kaže idi pa dođi sutra. Izašao s helikopterom. Izađe iz toga. I to je to. Ali vidite sad šta se desilo. To smo posle doznali iz crne kutije. Kakvi ljudi imaju, kakvi su karakteri. On se popeo gore i kaže svima, kaže, ginemo svi, nažalost, kaže... Ko pilot kaže? Pilot kaže ovima, ginemo svi, ali moram da nađemo energije u motoru da ga iznesemo napolje, da ne bi pali dole jer još ljudi šetaju po terenu. I kakav je to karakter? On zna da on gine, ali mu je važno da druge spase. Izađe dole i padnu i svi u plamenu.
To je strašno bilo, da, to mi je žao bilo. Pa i dan danas me, mislim, Zivka ovaj, i Portsmouth, i Leicester, i u Engleskoj puno, ali bio sam tamo, znate kako, ne znam, ni ja, možda sam malo sujeveran. Ne ideš više nazad, to ne vraćaš se. Ne vraćaš se nazad tu gde si napravio nešto, hoćeš da ti ostane to u srcu, da psihički, da imaš tu zdravu psihu u odnosu na to što si ostavio. Danas se klubovi kupuju, čitamo mi, bar koji nismo direktno kupci ni zainteresovane strane, ali sami ste rekli, mi iz medija i tako razne informacije stižu, koliko se uloži, koliko novi vlasnik, ajde, Premier Liga je fokus, koliko se para potroši. Vi ste, koliko sam ja uspeo da nešto vidim, prodavali i Leicester, ili, ispravite me ako grešim, za 30-ak miliona, je li tako? Ne, ja sam uvek prodao klub za više nego sam se kupio, ali to su neke cene, znači... Oni troše ludačke, ovaj moj iz Sheffielda... To nisu cifre od 500 miliona. 130 miliona je potrošio, a ne može da izađe. Neće nikad izaći, zato što radi pogrešno. Ne može da izađe, nema šanse. Ali sam... Uvek sam, mislim, nisam preterivao, ali sam napravio sebi neku zaradu. Dobro, ali vi ste radili ste pametno. Vi ste kupovali klub kada je bio jeftin, kada je bio u problemu stečaju i tako dalje. I onda ste pametnim radom uspeli da pravite rezultate i naravno da prodate za račun. Kao i Silikonskoj dolini. Tako je. Isto. Tako, u istom sistemu. Da, ali vi ste malo tu vizionarski, vi ste prepoznali da u IT industriji leži budućnost. Tako da ste među prvima krenuli. I jeste, ne samo to, ja mislim da je fudbal postaje najveća industrija. Ali samo pod uslovom onim što sam ja rekao, da se radi, tu dolazi do Super Lige s koja se spominje, da malo se Premier Liga buni, ali ja mislim da će ta Super Liga da bude dobra za druge klubove i tako da će s time da fudbal da ide još jači, da bude gore nego što jeste. I onda lepo, posle svih tih lepih situacija, u Nici ste imali takođe sjajne rezultate, tako, uzeli ste kup Francuske, ako se ne varam. Da. Da? Engleska i onda Balkan. A kup Francuske, to je više nego svi trofeji. Kako je bilo u Nici, kad ste preuzeli Nicu i kada je zapravo jedna ekipa, jedan klub koji je nekad bio dobar, pa je potom potonuo, došli ste do Kupa Francuske. Kako je uopšte bilo raditi u Nici, tada ona je bila u senci Olimpika i recimo... Imao sam fantastičnog čoveka uz mene koji smo radili kao partneri, pa smo tačno gledali šta nam treba, to je Silvestar Takač. Tačno šta nam treba, kako nam treba to i pomoćni treneri i mlade igrače, onda smo malo potrošili novaca za par iskusnih igrača i to je, on je tu dobar, tu je uklopio kao ono što treba da bude trener, da napravi družinu, razumete, jaku, da igraju kad izađu napolje, da su gladni te pobede, a plus da igraju zajedno jedan za drugoga. E, to je on napravio toga, tako smo napravili, pa trebalo nam jedno, dve, tri godine da napravimo takav klub i jednu za drugom utakmicom smo pobeđivali i došli do finala i tu smo osvojili kup. I pre nego što se, Viško je počeo o Balkanu, pre nego što se preselimo na Balkan, gde vam je bilo najlepše? U kom klubu? Uf, to je tada teško pitanje. Znači, Engleska, Belgija, Francuska. Ja sam voleo sve klubove. Gde ste se vi najlepše osjećali i povezano i sa rezultatima? Portsmouth. Kad spomenem Portsmouth, to mi je srce... Puno srce. Da, da. Tamo ste Abramović. Jer su me ljudi obožavali, a ja njih. A šta sam u stvari volio? Ja sam volio njihovu odanost i ljubav prema svome klubu. I ne samo to, nisam ja tu samo u fudbalu bio, mislim, dobio sam tu i zlatne ključeve i u ploči kameno je moje ime u zlatno napisano zajedno sa Čerčilom, Montgomerijem, sa tim svima i ključevi na kraju. I onda kad je došao ovaj iz Slovenije, gradonačelnik, da pita tamo o meni. Kaže, ne, kaže, nije Milan dobio zlatne ključeve grada.
i to priznanje koliko ga ljude vole, nego kakav je bio kao čovek. Kaže, on je tražio gde su najsiromašnije škole i u tu školu je išao i tražio od učitelja da mu daju 2 sata vremena da on daje nastavu deci. Onda sam ja tu decu okupio oko sebe, kad je bio lep dan, da sednu na travu i ja u sredini među njima pričam šta one trebaju da urade u životu, kako da se ponašaju da bi jednog dana uzeli moje mesto, jer će meni oni trebati da preuzmu od mene, da budu oni čerman kluba svoga. I onda sam im rekao, 30 sledećih dana ko bude najbolji đak, to učiteljica će da mi kaže, da dođe da sedi sa mnom u loži, da prvo večera sa mnom da sedi u loži i posle na kraju utakmice kapitan će doneti potpisanu loptu i predati mu. To kaže, posle to učiteljica kaže, pa su toj školi dali ovaj ime, promenili ime, kaže, to gde je dvorište bilo, kaže, dvorište Milana Mandarića. Da. I to je bilo, to sam ja uživao da takve stvari uradim. Takvo je okruženje tamo, to da. Je prosto da tera vas. Upoznavali ste naravno i ostale predsednike klubova, normalno, pogotovo u Premier ligu kad ste ušli, da. Pa znam da vam je Abramović dolazio u loži. Jesam, pa znam ga dobro, imam, znam moj sestrić njegovu sliku veliku u kancelariji gde smo se slikali kad je došao na prvu, on je prvu utakmicu koju je odigrao na polju, to je igrao protiv Portsmuta. I dođem ja tu utakmicu malo ranije u moju sobu, se onu tu gde večeramo i to, kad ovo je meni na vratima, kaže gospodin Čerman, kaže imamo problem, tu su neki ljudi ušli unutra, ne znam ko su, šta su, čekao da vidi, evo ćemo unutra, oni njih šestorica ovakve glave, ovako stoje u uglovima. Rus. Reku, momci, šta vi radite ovde? Kaže, pa mi smo ovaj, telesna garda gospodina Abramovića. Ja kažem, ja ću se vratiti ovde za 3 minute. Kad se vratim da vas nema tu, a gospodinu Abramoviću recite, ako se boji da dođe ovamo, nek ne dolazi. Ovde niko nije ni ubijen, ni ranjen, ni oštećen. Tako mu recite. I oni izađu i na poluvremenu on dođe kod mene, Roman, sa svojim prevodiocem, kaže, gospodine predsjedniče, kaže, ja se izvinjavam, to je naš red u Rusiji, to mi svi imamo tako, a meni niko nije opomenuo to da mi kaže to i molim vas, oprostite, vi ste dali meni do znanja i ja sam dao mojim ljudima, to neće više biti. Onda ga vidim u Dubrovniku, jer tamo dolazi, ja imam kuću u Dubrovniku, i onda ga vidim tamo na onom Tradunu, šeta on, i vidim ide, nema nikog oko njega. Ide sa ženom, ide šeta, ja kažem, Roman, iz leđa, mu se okre, o, zagrli mi, kaže, kako si, reku, gde su ti one glavonje tvoje, nemaš nikoga oko sebe, on se smeje, kaže, ne, kaže, više ne. U Rusiji je red koji glavu čuva. Ne, tamo, to je rekao, tako da. Da. Baš smo na to slikice, smo se slikali, imam veliku sliku njega, ali je dobar čovjek, žao mi je što mu se to desilo. Mislim da nije zaslužio da mu se uzme klub. Kako su to ružno uradili, to baš je da, bilo... To su, jeste, I sebe su propastili na taj način. Tako je, da, to je, rekao sam ja ovima u savezu. Šta ste im rekli? Pa rekao, nemojte, čovjek je doneo, napravio uspeha ovde, pomagao je, znam da je pomagao deci, dao je pomoći na sve strane gde je mogao, vi ste to morali da shvatite, da vidite, pa da nađete načina. Kaže, kupit će on klub za 1 euro nazad. I to postoji kao da, opcija? Da. Opa, interesantno, ajde baš da vidimo to. Da vidimo. Da. Dobro, i onda posle svih tih stvari lepih dolazi Balkan. Doduše, Slovenija je najmanje Balkan, Slovenija nekako onako, ali opet, došli ste u Olimpiju i tu niste koliko, ispratim ako grešim, ali čini mi se tu ipak niste imali tu... Znate šta, to je, podsjeća me na ono kad je Lala otišao u Rusiju da radi, pa piše, pitaju ga oni kako ti je Lalo. On kaže, ta lepo mi je po Zagradi napiše, tako mi i treba. To. E, to je to. Dobro, ali kako je uopšte došlo do Olimpije? Pa došlo je bez veze, isto da vam kažem. Napravio sam, nisam mnogo grešaka napravio u futbolu, u kompanijama, ali to mi je velika greška.
jer sam otišao u jednu lepu zemlju, a kvalitet karaktera ljudi je nula. I to oni sami kažu. Oni kažu, mi ne možemo da vidimo da neko dođe i da napravi bolje, bolje nešto od nas, mi moramo da ga držimo dole. Ne možemo da trpimo nečiji uspeh. Ja to ču, i to čovjek koji je završio na Harvardu, moj komšija, on mi priča, to Slovenac, on mi kaže, to je tako. Ono kad sam imao intervju sa Marićem, ako se sećate, sa Miroslavom Marićem, pa sam mu ispricao onaj vic kad je Bog delio, pravio zemlje, od ozgo išao nebom i pravi zemlje, napravio lepu Švajcarsku, lepu Austriju, Italiju, došao dole Sloveniju, napravio, pa gleda dole, kaže, ao majku, kaže, ovde sam preterao. I šta je uradio? Poslao im je grupu Slovenaca da to balansira. Da upropaste. Eto, ja to, oni to vidjeli. Pa su se naljutili. Ubili su me tamo. Ali to je to. Napravio sam grešku. I iako sam, 25 godina ih nigde nije bilo. A ja sam uvek mislio o toj Olimpiji kad sam ja bio klinac pa igra protiv Vojvodine, protiv Zvezde, protiv Partizana. Klub je bio sa svojim imenom i moje pedigre i sve to. Tradicija sve, da. Ali nije bilo to. To osvojili smo, prve godine smo osvojili prvo mesto i ostavio sam ga na vrhu tabele celo vreme i nisam više mogao da izdržim. Ne. Razočarao sam se. Pa sam malo gledao, malo gledam i druge klubove ovde, kad me baš pitate o Balkanu i to. Ali zvali su me ljudi iz Partizana, dok je bio Zeka tamo, pa dole iz, čak iz ovoga Splita. Hajduk. Rekao, da, bio je ovaj Kozdi, bio pod mene u Ljubljani, je bio tamo, pita da li bi ja došao, kaže to. Pa rekao, znate šta, vaš klub mene podsjeća na klub koji ja najviše volim na svetu. To je Portsmouth, vaša publika me podsjeća na moju publiku tamo koliko voli. I to je za mene nešto specijalno. Ali ne mogu, ali moja publika je tamo, su bili moji partneri. Oni su znali kad mi napravimo neku promenu, nešto se napravi, da je to za klub dobro. A vi to ne možete da uradite. Jer nema klub, kad ide, kad se penje gore, moraju neke stvari da se... Pa tamo je struktura kluba jako komplikovana zbog navijača i svega ostalog. Da. Tako da nisam nigde nisam otišao tako. A bila je priča nešto za Radnički Kragujevac sad pre jedno pola godine? Bio sam tamo i vrlo mi se svidio i grad, a pogotovo ljudi, pogotovo ovaj čovek, Igor, ne znam kako se preziva. Konate. Da, fantastičan čovek i fantastični ljudi i klub je relativno zdrav, ali ne verujem. Ne verujete u okolnosti, u okruženje, u sistem, u ovde još nerašećene odnose vlasničke ili šta, u šta ne verujete u Srbiji? Nisam siguran. Ubila me Ljubljana, da vam kažem. Uticala je na mene mnogo negativno, pa moram dobro da razmislim. Recimo, ako ćemo pošteno, koji možda bi klub meni najviše možda odgovarao, to je klub gde sam ja ponikao. Vojvodina. Ja. Pa jeste imali kontakte, vidim da ste bili nedavno na akademiji. Na proslavi jesam, imao sam i ljudi su me dočekali fantastično i lepo su bili, pa ćemo nastaviti razgovore, vidjet ćemo šta će biti. Znači nisu zatvorena vrata, je li tako? Ne, ni s jedne strane. Tu sam odrastao, tu sam navijao za njih. Tu sam puno prijatelja, legende koje su, nažalost, puno ih je pomrlo. Od Vujketa Boškova pa do šta ja znam, Ivice Brzića zadnjega. I tako, neki su još živi kao taki, što je, sinoć sam baš s njim razgovarao. Pitam njega, on kaže samo to, kaže to je za mene, kaže jer to je pravi klub. Kaže, tu je mentalitet onaj gde sam ja odrastao i tako da te stvari... Jel mislite da biste mogli sa Vojvodinom, recimo, da se to dogodi i da napravite tako nešto kao što ste napravili, ne znam, sa
Portsmutom ili tako dalje. U ostalom, evo sad, vraćamo se na Portsmut. Portsmut posle vas je sad u trećoj ligi. To je dobro pitanje. Da li Vojvodina može da bude sa dobrim, pošto ima kakvu takvu infrastrukturu i tako dalje, i tradiciju pre svega ima, sa dobrim rukovođenjem, da li može da odskuči da bude, ako ništa, zbog Zvezde i Partizana? Gde bi trebalo da bude? Vojvodina ima background, ima istoriju svoju, ima gospodski, je što kažu, ono, klub, pravi, profesionalan. I dobro, ja sam možda malo, što kažu, onako, ali moram, to me razumete. Naravno. Sve zaviti od ljudi koji bi bili sa mnom. Vojvodina ima šanse, ona mora biti prva jednog dana. To je pitanje samo koji je to dan. Jer ona ima fantastične uslove, njihovi tereni za omladinsku školu, napolje za rad, razumete, to je i grad Novi Sad je baš mesto. Upravo vas to i pitam, znači potpuno je za očekivati i potpuno je normalno da Vojvodina bude i prvak i nema je već dugo u ovoj manjoj državi. Dva puta je bila prvak one veće Jugoslavije i to u takvoj konkurenciji bila je i ono jednom druga seća. Ja mislim da je ona, po meni je Vojvodina zaslužila da bude prvak. Prvak. Pa da, ali Milane, u zemlji u kojoj ne postoji taj sistem privatizacije, imamo klubove koje favorizuju države. Kako bi se vi borili u jednom klubu i ako bi imali potpunu slobodu, odlučivanje se, kako bi se borili protiv toga? To zavisi koliko ću ja biti složen sa grupom ljudi koja će biti sa mnom. I mislite da je onda moguće da se čak i na taj način borite sa svima? Sve je moguće. Kad vojska ide u rat, nije samo jedan gore na vrhu toga, razumete, tu su svi i vodnici, i poručnici. I zna se hijerarhija i sistem odgovornosti, tako je, da. Ali kako mislite da se izborite i da imate svu tu hijerarhiju, da imate svu tu, pre svega, organizaciju? Nemojte me pogrešno shvatiti, ja ne vidim, ja nisam još u Vojvodini, ali je to, iskreno rečeno, to je moj klub. Jasno, jasno. Ali kako biste se vi... Svaki ima svoj klub. Ali kako biste se vi... Sigurno navijate za... Za nekoga. Za nekoga, za Zvezdu, za Partizan. To je najveća uvreda koju ste mogli da mi date, ali dobro. Pa dobro, moram da vas probudim malo. Hteo sam da vas pitam... Kako biste se vi snalazili u ovom, ambijentu, da upotrebim blagu reč? Pa znate šta, ambijent nije loš. Mislim, nema problema. Ja sam se rodio, nisam ni ja rođen na Marsu, razumete. Ja sam ovde rođen, ja imam srpsku, mislim, tu krv i volim svoje ljude. Ja sam Ličan, ja sam sa Velebita, to je broj jedan, volim poštenje, volim rad, volim slogu i volim da napravim atmosferu da bude prava atmosfera, bez toga nema ništa. Tako da to vidim kod puno ljudi ovde u Srbiji, razumete, imam prijatelje koji su na polju, su iz Srbije, razumete, isto koji rade neke stvari, igračevi koji su bili iz Srbije, koji je bio Vasa, ko mi je bio iz Vojvodine tamo? Rutonjski, Ličinari, tako, ti su bili dobri momci, tako da tu nema... To su članovi one generacija, vicešampionske generacije Vojvodine 74. i 5. kad su u poslednjem kolu sa Nikezićem, sa Ivezićem, svi su oni igrali zajedno, da. Treba podsjetiti zapravo na te igrače koji su bili... I tada je Vojvodina zapravo bila krem, jedna od... Da, jest. 3-4 najbolji ekipi u onoj Jugoslaviji. I zašto ne bih mogla biti ponovno? Zašto ne bih ponovno, to, da. Dobro, je li ima nešto za čime žalite? Što bi drugačije uradili kada bi dobili novu šansu? Nemam. Teško je sebi odabrati roditelje, to znamo. Ja sam zadovoljan s time. I da idemo dalje, ne mogu da se žalim, mislim... Da li bi neki klub možda u nekom klubu ostali duže ili... Fantastične ćerke koje imaju svoje familije s te strane. U redu imam suprugu koja je
super, u redu. Imam puno prijatelja s kojima se družim i tako. Imam sestru jednu što mi je ostala, zato mi je isto drago da se vratim nazad. Ona ima svoju familiju isto s kojom sam odrastao kao klinac, tako da mi je lepo kad dođem ovde da budem sa njom malo vremena i to. Sa poslovne strane, neki klub, da li ste možda mogli da uzmete, a niste? Da li ste neko mogli duže da ostanete? Pa mislim da sam trebao da ostanem duže u Lesteru. U Lesteru? Da. Možda biste doživjeli da budete usvajač Premier Ligi? Da. Pa da. Da, da. A da li biste vi, pošto ste doveli Nigela Pearsona, a koliko ja se sećam, Nigel Pearson je zaratio i sa medijima i sa tako pojedinim igračima, došlo je do smene, Ranieri je došao i uzeo titulu. Da li biste tolerisali Pearsona ili biste reagovali, recimo, kao što su reagovali tada u Leicesteru? Pa, ne bi on bio takav kad sam ja bio tamo, kod mene, ne. Ne bi on bio, jer sam njega pratio dole u ovome Southamptonu, gde je bio u mladoj školi i družili smo se tamo. Bili smo prijatelji dobri kad je došao u Leicester i tako da ne bi bili smo, imali smo dobar kontakt. Taj njegov karakter se nije ispoljavao u odnosu... Ne, ja volim jake ljude, meni to, ali onda to ostavite im to da bude i nađete njihove druge tačke koje razvijate malo više što im treba to, tako da tu nema problema. Dobro, Čkiz. Šolju ću da spremiš, a mi ćemo za kraj, Milane, jedan kviz koji zapravo vi ćete nam se potpisati gde god želite. To će da se vidi, ne brinite. To će da se vidi, ne brinite. Gde god želite. Tu gde ovo je god. Tako je. I za kraj, kako praktikujemo, Viško se takmiči sa našim gostima u poznavanju fudbala, odnosno ja sam zamislio jednog fudbalera, svaki put i danas jednog, a kroz pet rečenica vi treba da, vas dvojica treba da pogodite o kom igraču se radi. Ajde. Evo ako, prvo pitanje je, odnosno, ja sam on. Nisam prošao u tri premier ligaška kluba, uspeo sam tek u četvrtom. U smislu nije igra uopšte ili nije imao uspehe? Bio sam na probi i nisam prošao probe u tri kluba, prošao sam tek u četvrtoj, u četvrtom. Dobro, dalje, ovo je najteže. Dobro, prvi hat-trick sam dao Arsenalu, odnosno protiv Arsenala. Dobro, ne znam. To bi trebalo da se zna. Pa dobro, dosta je teško ovako na početku. Jeste, bio je tu, bilo ih je par njih. Jel, ne govorimo o narodnosti, jel Srbin? Nije. Ne, igrači, da, stranac. U Premier Ligi imam jednu titulu. Evertona. Nije Everton uzeo titulu. Voli Gojko ovako da nas malo maltretira na kraju, pred Fajrenc, kad smo umorni. Jasne, dobro. Taj klub je trenutno u Championshipu. Gde? U Championshipu. Taj klub sa kojim sam uzao titulu je trenutno u Championshipu. S kojim sam uzao Premier Ligu. Ne, Blackburn. Blackburn je, a
Jao Bože. Dole na dnu Engleske. Jao Bože. Znači, treba da pogodite igrača, ne klub. Da. Da, da, da. Teško je pogoditi. Puno je bilo. Pazite, Milane, on je uzeo titulu. Da. Sada, znači, on je 92. igru u Blackburnu. 95. 95. 95. Pardon. Čekaj je, ovi... Jao, majko milo. Znači, poslednji? Je li trener posle? Ne, dobro. Igrao sam u Southamptonu, Blackburnu i Newcastle. I u engleskoj reprezentaciji i bio sam godinama dugo, dugo najbolji strelac Premier Lige. Alan Shearer. Alan Shearer. Da, da, vidiš, pa pazi, stoji mi, Blackburn, stoji mi, ne mogu da ga... A ima ispred St. James's Parka, ima bistu. Tako je. I to tačno, ovaj, sam gledao i snimao koliko golova dao Blackburnu za titulu, koliko golova Newcastle i tako dalje. Dobro? Ali dobro, to je, prošli put je pogodio iz prvog. Sad, da, ovaj, imao sam sreće. Imao sam sreće. Ovaj, Milane, puno vam hvala što ste bili u ovom našem malom kafiću, samo ste vodu pili, nećete naše specijaliteta da probate, ali nema veze. Biće prilike, divim se vaše energiji, da kucnemo drvo ovaj, sa, mi nismo dame, ne krijemo godine, 85 godine imate i dalje ste... 86. 6, pardon, eto, veste da, vi ste 38. Dakle, da. Veste napunili 86. Da. Ovaj, i dalje pucate od energije i evo, putujete večeras, pa se vraćate, pa Evropa, pa Amerika i tako dalje. Tako da samo da vam... I još uvek imate u opciji da. Razmatranja da li Posao. Prihvatiti da. Rad u nekom novom Dobro, klubu. Ja, to je divno. Ja, meni je bilo zadovoljstvo da razgovaram sa vama, ali ja tražim od vas jednu uslugu. Izvolite. Da počnete da navijate za Vojvodinu. Pa, ako je zbog vas, jedan deo simpatije ćemo svakako usmeriti. Vošale, vošale. Samo vi kupite klub. Samo vi kupite klub, pa ćemo onda da simpatišemo, apsolutno. Okej, važi, dogovoreno. Puno vam hvala. Puno vam hvala. Ajmo, Fajrenci.